E, znaš ti, Lonče moj, da je ljubav učinila da Xavi bude legenda Barcelone? Ne, što? Ljubav? Imao 19 godina i Xavi je inače tata, bio glavni za pregovore, ugovore, sve te stvari itd. I Van Gaal tada bio trener i ovaj se borio za mesto u timu. Guardiola se vraća iz povrede i Van Gaal kaže Xaviju, kaže, vidi, ajde ti malo sad u rezerve, u omladince, da se malo tu kališ, pa ćemo da vidimo šta je dalje. I Xavi se smori, Xale se smori. Međutim, Galijani, predsednik Milana, to čuje, zove Xavija i kaže, duplo više para nego u Barceloni, imaš vilu na korišćenju, garantuju ti da igraš u prvom timu, ne znam koliko, ali igraš, i Xale tu nalazim posao. I ova dvojica kao važi, kao super, prelazim u Milan i čuje mama i kaže, molim, ako moje dete ode u Milan, razvod. I Xale kaže, okej, ostaješ u Barceloni. Dakle, bukvalno priča koja je nekoliko puta Xavi to ispričao, proverio sam, dakle, nije urbana legenda. To je ljubav nego ucena. Ali dobro, ti si romantik, to je u redu. De granice. Da, mislim da znaš. Ti znaš te stvari, ja se ne razumem stvar. E, Lonče, mnogo mi je drago da si došao u naš kafić, evo, Gojko nam nije tu, ali ti si navratio sa tim što ovaj ambijent u stvari... Ljudi koji te ne znaju malo su iznenađeni možda, ali ti si čovek koji, ti si multipraktik. Ti ne samo da si ovaj, sad će proditi da te nam da pocrveniš, fantastičan komentator. Plamiraš me nešto, plamiraš. Ovi koji neverovatno kako ti radi mozak u toku prenosa, nego si čovek koji se bavi muzikom, umetnošću, a to je ono što ljudi manje znaju u stvari. Ima razloga zašto je to tako. A upravo ja sada rušim te razloge i činim javnim. Nije to meni neka različita stvar. Mislim, znaš, taj deo adrenalinski s muzikom i sa sportom, sa futbolom u ovom slučaju. Ne vidim neku razliku. Mislim, radi me na isti način, isto se osjećam. Mislim da i Gojko nije mnogo drugačiji, samo što je on renesansna ličnost, pa ima mnogo više interesovanja, ali... Dobro, on je mitska ličnost, znaš. Jeste, da li on postoji uopšte? Pa da, ali vidiš to što imaš bosa na... Jeste, njega baš volim. Da, ali i Gojko ga voli, ali znam da ti svašta tu imaš u svom repertuaru što se tiče muzike. Pa dobro, taj deo, ako to možemo da nazovemo karijerom u Srbiji, ako si alternativni novinar, ide uporedo sve vreme i muzički i sportski. I sad od jednog možeš teoretski da živiš, a od drugog ne možeš ni teoretski, tako da tako je kako je. A šta od ta dva izvini? Neka ostane tajna, moj Nebojša. Dobro. Slušaj, ja sam danas obukao jedan potpuno fenomenalan dres, moram da se hvalim. Ja mislim da je ovo dres, evo i ko je pozadi, čovek koji je i odlučio čuveno finale Lige šampiona 95. kad je ušao u igru i posle, ne znam, 15. minuta je dao onaj gol jedini protiv Milana, Patrick Kluivert, ali taj tim Ajaxa je po mnogima bio jedan od najboljih timova u istoriji fudbala, ako ne bukvalno najbolji. Slažem se, apsolutno se slažem. Mislim da većina dobrih stvari koji su se posle prelili na Barcelonu i na sve, odatle je krenulo apsolutno sve. I prosto ti žao što je Ajax tu gde jeste sada i šta se događa sa klubom. Dobro, ovo je sad štucan jedno kratko, ja mislim da će oni već... Da, ali ne možeš da razumeš, je li slično nekim srpskim klubovima, toliko si para zaradio od transfera, a to se ne primećuje uopšte. Tako da pitaš se, zar je moguće da i tamo nestaju pare? A što je meni šokantno? Da je ta kriza počela od dik pika. Okej, ali opet nije čudno. Tako veliki klub, da se raspadne zato što je čovjek skinuo gaće i sliko naši... Ali nije, kako ti kažem, nije ni prvi ni poslednji put da to uradio. Neki ljudi su bolesti, nažalost, ali su dobri u oblasti koje im se bave i neke stvari se ne rade. Mislim, i Marko je pričao o svom iskustvu jednom, naučio je neku lekciju, mnogo blaže svakako. Ali jeste, ali opet organizacija je bila i on, i Van der Sar, i cijela organizacija, ljudi koji su se bavili parama, marketingom, svim stvarima, je funkcionisalno. Sklonio si jedan bitan deo i sve se srušilo. Mislim, nije mi to čudno. A upravo je Mark jedan od tih članova te generacije. Jeste, ti znaš da sam ja za njega i emotivno vezan zbog njegove karijere u Arsenalu i sve. I stvarno mi je to teško palo. S druge strane, ocelio se kod našeg Vladimira Novakovića u Antwerpen, znači postoji mesto da sve ti ljudi se nalaze
dolaze u nekom trenutku, zove se Antwerpen i tako. Ali da. Jao, jadni Vlade. Znači, sad znamo još što novo njemu, jel? Eto, da. Eto. Znaš što je mi interesantno vezano za to finale? Dakle, to je 95. Jel znaš koliko je stranaca bilo u tim timovima tada? Evo da ti pomognem. U Ajaxu. Finidi i Kanu. Nigerici i Letmanen, Finac, kraj. Sve ostalo Holanđani. Milan, Zvone Boban. Jedini ne Italijan. Sve ostalo Italijan. To je bilo pre samo 30 godina, manje od 30 godina. Nemoguće sad iz ove perspektive da gledaš tako nešto. To mi je prosto palo, znaš, ono, i treneri, ovi isto, ovi, znaš, domaći, tako da ne znam, to je nekako, koliko je to sve neka druga planeta sad u odnosu na to vreme. Pa dobro, gledaš iz ove perspektive i ta cijela globalizacija i Evropska unija, nema granica i sve, nekako je normalno da se sve to pomeša. E sad to što se to izrodilo, da imaš tim, tipa ne znam, španski, da nemaš nijednog Španca, malo je bizarno zaista. Mislim, kad si dečak iz kraja, moraš da imaš nekoga ko stane tri ulice dalje, koji ti je uzor u životu. Mislim, mnogo je bolja stvar, zar ne? Nego da ti dođe neki Srbin da ti bude uzor u Granadi. Mislim, nemam ništa protiv toga. Jasno, bre. I jedno i drugo moraš da imaš. Naravno. U svakom slučaju, ovaj dres koji ja sad imam, koji je nošen u finalu, ne baš ovaj dres, da je ovaj dres to bi se prodalo za velike pare, ali ovaj dres će dobiti neko od naših ljudi koji ode sada na Instagram profil dresovi donja crta euro. I prvi tačno odgovori na sledeće pitanje. E sad ja volim da to malo bude teže, da ne bude kao izguglaš kao za dve sekunde i kao dobiješ odgovore. Dakle, malo je zeznutije. Dakle, Patrick Kluivert je jednu sezonu proveo u dresu Newcastle. To je bila 2004-2005, ako se ne varam. Međutim, ostaje samo jednu sezonu u Newcastle. To je uvertira u pitanje. A pitanje je... Koju je klauzulu u ugovoru Kluivert iskoristio da bi raskinuo ugovor sa Newcastlom posle samo jedne sezone? Ko zna, odmah sada, Instagram profil, današnji post, dresovi donja crta euro, ko prvi tačno odgovore na to pitanje, dobije ovaj dres, a počet ti kažem, pošto nemaš pojma, naravno, i ne treba da znaš. Za ovakve pitanje, odgovor je, znaš, sve zna Opta Gojko. Uglavnom, mada i ja ga ponekad uvodim na spavanje. Što sam prošli put, nije znao, onda kad si ga pitao. Da, on voli ove kvizove njegove da postavlja i da. Ajde, majstore, evo, samo što mi je počelo evropsko prvenstvo, malo popričamo o tome. Dolaze Marko Nikolić danas, sa njim ćemo pričati o svim tim stvarima, o euru i o karijeri njegovoj i ide u Moskvu i tako dalje. Ali, evo, euro nam kuca na vrata i baš smo ti i ja juče, dok smo se našli u... jednom teškom trenutku pred toj vesti, a moju utakmicu u Egipat, Burkina Faso, konstatovali da nam je u stvari tebi, meni, pošto smo generacija, prvo to pravo evropsko prvenstvo koje baš onako pamtimo, 84. Francuska. Jeste. Ma da nešto trebalo da kažeš, pošto smo generacija, da naš da ta vest pukne, da odjekne pre svega. Pa da. Da, zaista. To je prvo koje sam gledao onako baš od početka do kraja, a da se sećam. Mislim, sada naš razne stvari iz detinjstva, misliš da se sećaš ili ti sugeriš da se sećaš, pa nečega se sećam. Recimo, sećam i Kempesa teoretski, svetsko prvenstvo 78. ali sada me pitaš. Šta ti je prva slika na taj mundijal? Šta ti je prvo kada pomisliš? Pa, pre svega mislim da su tribine, mislim da su navijači. Papirići. Papirići su mi ono prvo što se setim je teren, igralo se finale po papiru. Ne travi, nego papiru. Baš je bilo neverovatno. Taj moj prvi osjet, mislim da sam prvi put gledao i da kao, jo, šta je ovo? Da. A ta Francuska onako, mislim, imali smo trenera koji je ona, gospodin čovek. I tada i sada, kad posmatraš selektor kakav je bio i jednu zanimljivu selekciju sa igračima u napunu snage, sa malo starijim igračima i sa klincima. Taj klinac mi je bio posebno zanimljiv, jedna baš čudna ekipa i bilo je i dobrih i loših stvari tada. Da, ti si me podsjetio u stvari da je Pixi tada debitovao, da me to dao šansu da debituje, viš, meni to nekako... Ja se toga sećam više kao, naravno, ovih debakala i poraza, ali Šele tada igra fantastično, to mi je ostalo u glavi. I naravno po tome što je Francuska u stvari od tog trenutka postala fudbalska velesila. Ti do tada si imao Francusku kao jedno dobar tim, ali bez uspeha, bez bilo kakvih titula, bez finala, bez ičega. I odjedno Francuska
sa tom generacijom. Platini, naravno, Žirez, Batiston, Tigana, Bac branio, tako da še. Odjednom dobiješ eto Francusku koja je od tog trenutka, tih posljednjih 40 godina, evo drži ovakav nivo. I samo čini mi se diže broj igrača kojima raspolaže, to stvarno nije fair. Mislim, ti kad vidiš klub u Francuske i ne samo u Francuske, padneš u depresiju stvarno. Mislim, čak i naša klupa kad pogledaš nije ti baš sve jedno. Mislim, nije isti osjećaj. A šta ćemo mi sa, pusti klupa, šta ćemo mi sa našim terenom? Ovo protiv Austrije je bilo teško gledati, poprilično. Bilo je faza kada je bilo okej, ali generalno se nije mnogo promenila slika u odnosu na one dve prijateljske koje su nas smorile sve. Znaš kakav sam osjećaj imao, imam dve verzije toga što se desilo. Osjećaj sam imao kako kad je ono Krstajić hteo da proba sa trojicom i vinbekovima u odbrani protiv Rusa, šta je već bilo. Pa ispalo koje što je ispalo. Pitom, ja stvarno volim Krstajića i sve, mislim da je okej trener i sve. I sad samo ostavio bih rezervu da Pixi možda s nama igra preferans i da je ovo namjerno uradio. Da je ovo namjerno uradio iz za kojih razloga. Čisto da vidite kako može da izgleda anarhija, ali na najvišem stepenu. Misliš možda više poker da blefira? Pa vidjet ćemo. Mislim, u svakom slučaju nešto se kocka sa nama i da je bacio nešto da se vidi, a da plan postoji. Jer isto sam optimista uvek. Nisam baš mnogo što se nas tiče. Pa za koga si optimista onda? Nekako, a priori jesam. Ali ovo što se događa, osim ako ne priđemo ovoj školi učenja da je to namjerno, onako baš je raspad. Ti misliš da stvarno je na tom nivou može da bude Pixi, da je ovo sve varka? Ne bi mi iznenadilo. Šta znam? Mislim, šta ti ostaje... Ko Paul Newman, ono kad te pusti prvu partiju bilijaru i onda te odere za kintu. Apsolutno, boja novca, kako se već zove. Ima, to baš često pominjem u filmu to kao izraz i Hitchcock je to često koristio kao MacGuffin, znaš. Imaš radnju i tamo se dešava neko ubistvo, neki slučaj, nešto se istražuje i onda se nešto potpuno nebitno dogodi, tipa Žule nam uđe u studiju i prođe Go, na primjer, gdje si u zonu šta se događa i skrene ti pažnje. I vidiš kako Žuleta mogu da potrebim u svakoj situaciji. Ali ja sad ne mogu da ne zamislim govor Žuleta koji ulazi i prolazi, jesi ti normalan, bre. Pa šta si mi radi od dana, od nedelje? Ja, kad je tebi teško, meni je baš dobro. A ima i zapravo hustling je također ovaj termin iz tog filma. Ako je Pixi hustler, tog nivoa... A što nam drugo daje nadu? Taktički, tehnički, spremnost igrača, pozicije, rešenje u odbrani, rešenje na sredini, rešenje u napadu. Da šta se drugo vataš? Pa ništa. Priprema utakmice, scouting. Na neku budalu u meni koji mi podsvesno govori, brate, bit će dobro. I dalje. Ne znam zašto. Nemam često te osjećaj i ne kažem da će biti tako. A neki mi ovdje govori kao, vidjet ćeš, bit će ovo super. Zašto? Pazi, prvo mislim da smo malo ušli u jedan ozbiljan defetizam. Ovako, generalno, ne samo mediji, nego uopšte pričaš sa ljudima na ulici. Šta ti svi kažu? Šta će da nam udare da je Englezi? Znači, to je prvo što će svako da ti kaže. Ti Englezi su zaista premoćni i po meni prvi favoriti po meni da uzmu ovaj euro. Ali oni u odbrani, brate, mogu da prime golova koliko hoćeš ako im nađe žicu. Istina. Doduše, Maguire neće ići. Ima, ali to otežavajuće okolnosti za nas. Uopšte što je Southgate odlučio da se odrekne i Southgate-a i Hendersona i šta mu bi, i Sterlinga i ne znam ko. I Madisona. I Madisona, da. Ali dobro, mislim na ove koje stalno državu, koje trpe kritike godinama, znaš. Dobro, ali mislim da je on došao do neke faze gde pravi ekipu koja će da radi za njega, koja će da radi to što se traži od njih. Mislim da mu je dosta tih igrača koji su specifični individualci koji funkcionišu u raznim situacijama i da je čak sebi sada smanjio probleme potencijalne. Znaš, ovde zbog Maguire-a, koji meni je skroz okej, samo nije on kriv za to što se događa u glavnom većem delu karijere, dobro, smanjio je to što će da ga prozivaju mediji zbog njega. Točno, za sebe malo. Sa Grilišem je stvarno super igrač, idealan za Srbiju, stvarno. On igra 2 meseca fudbal godišnje, ostalo je na slavljima raznim i sprema se za slavlja i oporavlja se od slavlja. Madison fizički sprema 60%, ja njega stvarno obožavam, ali to nije dovoljno za ovu vrstu fudbala. On je senka sad ovog što je bio stvarno. I u ovoj situaciji stvarno kad ti imaš dilemu, znaš da li da kreneš sa Sakom ili sa Palmerom i šta da radiš sa Fodenom, da li da bude starten, da li će Watkins biti treći, četvrti
minuta rezerva, ti si fuzonu, brate. Da, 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 da. Ali brate. Zajebano je, nema šta, ali kažem ti, ali kad pogledaš pozadi, ono drveće koje imaju pozadi, dakle, ako to stvarno može da se iskoristi. Tako da, ajde, ajde, okej, sa Englezima, mislim da je loše što igramo prvo sa Englezima, jer ipak je poraz realan, a to može da bude, naravno, jako destabilizujuće za celu ekipu. Ali mislim da su Slovenaca iskreno pravi malo veći hajp, moje mišljenje. Ja se više plačem Slovenaca nego Engleza, ovo da ti kažem. Ne znam, ali kada vidiš, oni jesu jako homogena ekipa, to stoji. Oni igraju timski fudbal, tu se zna prosto šta ko radi za razliku od nas, to stoji. Ali ja, da li je to malo laički, pa ne se plačeš, brate, Šporara, Čerina. Jeste. Najviše me podseća ova Slovenija na Slovence sa Dončićem i osvojenog prvenstva sa njim i sa Dragićem i sve. Ali ovi nemaju Dončić ja i Dragić. Ja tebe razumem, ali taj dečko, taj Šeško, može da bude superstar evropskog futbala i ovo je taj trenutak gde ti praviš taj korak koji se očekuje. Imao je korektnu sezonu u Nemačkoj, preživao je veći deo sezone bez povrede, traži ga sada pola Evrope. To je taj trenutak. Imaju najbolji golman na svetu. Apsolutno. Kad tako gledaš, onda da, već ovo malo je da. Da, da. Ali opet, kažem ti nekako, bre. Pitam ovo što si rekao, Šporar i slični igrači. Pa to je ono što nama nedostaje. Iskustvo koje imaju na nekom nivou evropskom višem, gde i dalje igraju za neki plasman, gde si dalje njihovi klubovi bore za neke titule. Pa imamo takve. Pa imamo, ali, kako ti kažem, malo su naši više potrošeni od njih. Pazi. Gledaš na papiru, mi smo prvaci Evrope. Ti znaš, je 20 poslednjih godina, tako sezonu počinje, Arsenal je prvak premier lige. Ja i sada mislim da će Srbija biti u polufinalu. Ali onda pogledaš kako igramo i tu si gde si. A Danci ko Danci, to nam ne leži prosto nikako. Imamo tu situaciju da radimo Dansku Superligu iz nedelje u nedelju, gledaš njihove klince uglavnom kako igraju i koliko njih sa 16, 17, 18 godina dobijaju šanse da igraju. I nagledaš te igrače koji su po stranim klubovima i nije ti baš svejedno. Zaista ti nije svejedno, pritom nam apsolutno ne leže, jer trče svi sve vreme i baš nije dobro. Ali imamo Mitra. Mislim, znaš ono, uvek je lepo imati nešto što znaš da će uvek neko da pogine. Ja znam da će Mitar da pogine. Znači, nebitno je da li ćemo izgubiti 5-0 ili pobediti 2-0, on će da pogine. I to kako on igra, prosto tera i ostale da ginu. I ne može, nije ti svejedno. Mi gledamo opet, radimo i Saudijsku ligu i onda gledaš Ronalda koji u 39 ide, uklizava, juri beka i trči jer hoće da da 3 gola i da njegov tim pobedi. To nije normalno, to je ludilo. Ali to je taj tip igrača koji ne možeš bez toga. Imamo Mitra, ja zaista verujem da će Mitar u svima njima da probudi šta god da ne sme da se izgubi ako ništa drugo protiv Engleske, pa dalje šta nam Bog da. Ti si vidio one Ronaldove suze kad su izgubili finale Kupa Kralja protiv Hilala. I kao ljudi kao folira se, kao Ronaldo plače. To je luzerski mentalitet oni koji misle da se on folira. On se ne folira. On je takva veličina kakva jeste zato što svaku jebenu utakmicu hoće da dobije na goliči ispred zgrade. On će plače ako bude dobio. Sve se slaže. To je taj kod. Na našem sajtu i baš sam slao preteće poruke da se skine to što su stavili, zaista. Ne samo, zato što je totalno nerazumevanje sporta. Naravno će da... A, da poruke gledala, da. Naravno da će da plače. Izgubio je titulu. Izgubio je Ligu šampiona. Mitar ga je uništio. Oni su dobar klub, jedan od najboljih u regionu, ali postoji bolji, koji je toliko bio bolji ove sezone. I on će da završi sezonu koja je oborio apsolutno sve rekorde koji postoje na ovom svetu što se golova tiče, izgubio u finalu kupa. Pa ja ću da plačem. Mislim, svi treba da plaču. I sad ti njemu zameraš kao vidi ga prebogac, imaš 39 godina i sad tu plačaš i si izgubio kup, nećeš dobiti neki bonus. Koji bonus? To ti kažem, to su to je. Da igra sa mnom i s tobom, ode sada stoni futbol, plako bi ako izgubim. To ti kažem, to je. Ja ne vidim, a ti si teniser. To ti kažem, to je ta mentalita. Evo reću ti jednu tenisku priču. Nadal igra bilijer, nema pojma, ne zna da drži štap. Prvi put igra čovjek. Igra protiv Duce Lajovića koji kao zna nešto, kao sad ću da kaže. Jedva sam ga dobio, zato što se loži, zato što je tom bilijarskom meču pristupio kao da je život i smrt, razumeš? Ne zna ništa, ali tu je i to što ne zna ništa, ima takvu želju, ovo drugog stavio frku. Znači, to je sve povezano, to je sve taj mentalitet. Zato se slažem, imaš Mitra, kada bi, ja stvarno kapiram i stvarno mislim da momci žele da igraju za reprezentaciju. Sada tu dolazi do nekih momenta, ali... Ma to nije sporno. Pričamo o tome sa Markom, ali realno da ostali imaju 70% Mitrovo srce.
Dakle, sad pričamo o srcu, ne o želji, nego o srcu i sve što nosi to, ja mislim da ono, nebo bi bio limit, bukvalno. Dobro, slažem se, zaista, ali mislim da je nešto stvari i edukacije, nešto je stvari sredine, nešto je stvari uticaja stručnog štaba, okruženja, okolo. Naravno. Neki su rođeni s tim i to su rođeni prvaci, šampioni, ali neki nisu. Evo imaš baš Edegora u Arsenalu, koji je kapitan i Arsenala i kapitan svoje reprezentacije, koji nije to. Koji je najmirniji dečko na svetu, koji je to, čavi tip, ono, sve, izgleda kao najbolji đak razreda i to sve. Ali na drugom nivou ti možeš da utičeš na tim kao što mitar može da utiče, a sredina mora da bude odgovarajuća. I sada nama treba još dva mitra. Zaista nam treba još dva mitra. Ne po kvalitetu uopšte, nego po mentalitetu, po želji. Daj Bože da je po kvalitetu. Jer mi smo prvaci Evrope, to nije uopšte problem. I mislim da zato i Pixi kad bira igrače, ok, bira golmana što bolje igra nogom, ali i mentalitet golmana je bitan, jer utiče na tim posebno što imaš odbranu kao što imaš. Ok, sad neke stvari ne razumem, kao ovo sa Gudeljem, i zato sam ja komentator. Mislim, ja ne treba da razumem ništa, ja samo govorim gol, offside i sudija, ba. Ali hoću da kažem kako se zove neku drugu priču. Štete što nemamo još par igrača koji su kao mitar. Da. A šta ti se čini ovako, ko je to najveći favorit? Pa dobro, ovo što si rekao za Englesku stvarno stoji. Mada opet nešto očekuješ da se Engleska samo uništi onda kad najmanje očekuješ. Ja bih voleo stvarno da... Mnogo su se puta samo uništili, mislim da jedno moraju da se ne samo unište, znaš. Pa mislim da je Nemačka dobra sredina da to preseku. Verujem da će Nemačka da se samo uništi opet, na primjer. Zaista ne vidim neku kvalitativnu promjenu da se desila bitna u odnosu na ono što se događalo ranije. Voleo bi da Hrvatska osvoji. Mislim, zaista ja... Razne futbolere baš volim i obožavam, ali Luka Modrić mi je ono, ja ne znam, nešto najlepše što postoji u futbolu. Pritom, naš ono, veza sa old school jugoslovenskim futbolom, to, naš desetka koji to sve... I cijela ta njegova priča životna i kako i da, stoji. Imao sam nekada baš dolazili s nekom svojom omladinskom reprezentacijom Hrvatske, jedna od prvih utakmica proti Srbije, i onda sam ga uhvatio još na aerodromu da pričam, još sam bio, mislim, ono, i tad sam već bio kupljen kao ovaj dečko. Dok si imao kose, koliko i ono. Taj nivo. To baš bilo. Da, blam. I sad baš gledaš posle svega što je uradio u životu, okej, ovo je verovatno poslednji veliki turnir koji igra, ali sačekajmo. Sačekajmo. Koliko 38, tako? Da, ali opet, mislim da se taj deo što tiče godina izgubio, evo vidiš Lebrona i slične. Ali Luka nije takva životinja. Nije, ali on drugačije igra i fudbal. Ti vidiš, on je naučio kako da dozira sebe. Treba biti car kao Kroos, pa kažeš, razumeš, možeš da igraš bar još dve sezone i kažeš, ljudi, dosta je bilo. I sad svi plaču oko tebe i kao, nastavi, kao, dosta je bilo. Uzeo sam sve, zadovoljio sam se. Pa dobro, zavisi kako ko, znaš, to gleda. Ja bih volio Kroosa da gledam dok možemo da hode, znaš, to je prosto tako. E pa isto to mi je i za Luku. Znači, stvarno mislim da je anomalija u ovom svetu fudbala sve ove godine. Ok, imaš Mesija, imaš Maradona, imaš te ljude koji su stvarno neki božanski talenti i imaš običnog dečka iz kraja. To što kaže, moraš da imaš dečka iz kraja, da se ložiš na njega kao fudbalera kakav želiš da budeš kad porastiš. On je to. Ali Hrvati... Ajde, kao kad gledaš, grupa je stvarno brutalna, dakle, sa Italijanima, Špancima i Albanija, koja nije najnaravno uopšte. Ali vidi, Španija, mislim, ajde sad, ja sam samo kao, ja nisam ni komentator, ja sam šanker, šta ja znam o futbolu. Ali kaži mi, koji su ovo igrači? Zašto se treba plašiti Španije? Pa dobro, radikalna rez i napravljanje, stvarno to podmlađivanje, to niko nije radio na način kao što to radi Španija. Mislim, stvarno, to će se istraživati što rade. Kao da mi je ovo kao bačeno, kao ajde, kao ovo žrtvujemo, ovo evropsko prvenstvo. Ne verujem. Znači, ja mislim da oni stvarno veruju u taj model. Znači, da je sistem, odnosno će da pobedi i u okviru sistema neko je napredovo iskočio iz 14 godina u razred od 20 godina, okej, recimo da može, i da će sistem dati rezultate. Ali ne sad. Ali mislim da njih to ne zanima, to ne sada. Oni veruju da će već sada dati rezultate. Pa dobro, vidi, mislim, glupo je da kreneš sa belom zastavom. Dakle, svakako ti očekuješ da će, ali jednostavno očekivanja nisu velika, ja mislim. Dobro, ne verujem. Mislim da su njihova loženja podjednako velika kao i ranije. Zato što im je to u mentalitetu, jesu već toliko godina, ali sada ako malo gledaš, ok, ono što smo imali... I ovo što imamo sada, to je nebo i zemlja. Tako da, možda su oni lože, su navikli da se lože. Dobro, ali opet, ako gledaš sada, pričali smo o Ajaksu, o toj generaciji, nije mnogo drugačija po sklopu reprezentacije Španije odnosno na taj Ajaks. Ok, nisu toliko zreli igrači kao što su bili u Ajaksu neki,
i možda nisu toliko zvezde u tom trenutku, ali ne znači da neće biti za dve godine. To tvoje u najavi da će da se desi, sigurno hoće. Ali ne bi mi iznenadilo da sada to bude taj korak. Jer ako krene dobro, to je najvažnije, krene dobro. Da, da. Za klince. Ajde, baš mnogo me zanima ta grupa, stvarno. To je baš, ja mislim iskreno da će tu ipak Hrvati verovatno otpasti. Ja mislim da će Španci imati kvalitet da prođu. Jer nekako Hrvatska, ja bih volao da odu daleko, ali... Ja mislim da ispadaju Albanija i Italija, ali dobro. Ozbiljno? Uuu, do jaje. Kakav imamo ovdje ovi... Dobro, ajde. Dobro, ostali šta? Francuzi, dobro, normalno, tu su opasni. Ja ne mogu da navijem za Francusko. To je isto kod da navijem za Real, Bayern, Manchester United. To se ne radi, zaista. Pusti navijenje, nego prosto šta misliš? Pa ne znam, mislim, stvarno, želiš da se nekako sapletu, da taj kvalitet enormni koji imaju na svakoj poziciji, koji je zastrašujući, nekako neko drugi zaobiđe. Da Srbin pobedi u vicu, znaš, ono... Dobar nije problem. To, pa da, ali da pobede u vicu, ali na takmičenju, znaš. I da, to je problem. I da, da. I ne znam, stvarno, ja ne znam ko se dešava, takve selekcije imaš da svake godine imaš 4 novih nevjerovatnih igrača. To nije lepo, to nije fair. To... Evo, gledali smo ove naše klince i stvarno u cijeloj generaciji imaš nekoliko zanimljivih igrača i Cvetković izgleda zaista kao nešto spektakularno, mitar u najavi, zaista. Čak sam ga tako i zvao dok sam radio utakmicu, ali kao, oni imaju takvih 4-5. To ne može. Da, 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 da. Pričali su mi. Ne znam ko mi je pričao kad je Mbappe kad je igrao to nešto, pa pojavi se Mbappe kao šta je, bro, ovo je neka druga planeta potpuno i iz ove generacije će također imati nekoliko takvih. Ali da li si ih video na predstavljanju kad su došli? To je ćao mozak. Taj imidž, taj styling, Kunde. Ali ne mislim da je to problem. Upamecano. Samo su prihvatili taj estradni deo. Nije problem u futbolu, u futbolskom znanju nije problem, ali problem ovako kakav model daju, kakav primjer daju. Ali ne vrem ni to. Opet ti, mislim... Što bre, ne vreš, imaš majicu Springsteena, jer... Ali imam i majicu Dua Lipa. Nju nosim kad smo sami. Nego hoću ti kažem kako se zove, mislim da je stvar... Pa predstavljanja. Znači, ako nisi na Instagramu, ne postojiš za mlade igrače koji traže sebi prostor. Ako nemaš milion pratilaca i ako nisi ekskluziv maneken nekog bitnog brenda, mislim da taj deo estradni pobeđuje. Znači, svi su kao da ih je dizajnirao, ne znam ni ja, neki francuski dizajner, fancy, i da si u filmu Pet element ili nešto slično. Znači, svi gledaju tako. Mislim, a bukvalno, brate. Ali mislim da je to samo taj estradni deo koji su prihvatili jeste, bitno je moja karijera i kako igram i šta pružam, ali je bitno i koliko sam ja pop zvezda. Kao kad se Matthew Kasovic pojavio na vratima Bruce Willisa s onim šeširom i onim, eto, tako su bili obučeni. Ali nije mi to, to mi je nekako, to već traje, lepo si pomenuo. Dobar trenutak kada je to krenulo, čini mi se. I mislim da se to ne zaustavlja, samo idu još u te neke svoje posebnosti. U svakom slučaju, moram da ti kažem da kogod hoće, a tu si i ti, možeš da osvojiš Mercedes, eventualno. A da bi to radio, treba da odeš na sajt Balkan Beta i tamo će ti sve biti objašnjeno. Ali dakle, ne voziš, ali ako osviš mečku, daš meni, svi smo... Vozim. Stvarno? Da, vozim. Ne znaš mnogo toga o meni, ne bojiš. Kako te nikad nisam vidio s kolima? Uvek si žmurio. Ne, stvarno, pa nisam znao. Da, da. Ali si trenutno motorizam? Pa nisi. Pa dugo nisi motorizam. Teško je kad si postanel u Beogradu da parkiraš auto tamo da nisi prijavljen, znaš. Imamo priče za nadležni organ. I ostale priče i tuga trećeg doba i tako. E, pomenuo si ove klince. Ja nisam radio, ali sam baš gledao jer nekako mi je bilo super da vidim tu decu gde se igra naravno mnogo dobar fudbal. I ajde samo prvo da te pitam ovo u polufinalu protiv Portugalije. To je jedan klasičan srpski klasik. Mislim, klasičan klasik, ali vodiš 2-0 na polovremenu, imaš do par minuta pre kraja finale i raspad. S jedne strane je da, a s druge strane, znaš, i ti imaš taj osjećaj neki put kad radiš nešto, tenis, futbol, nije bitno što radiš, znaš kako će da se završi. Mislim, nebitno da će da vodiš 2-3-0 i šta se događa. Ali zašto znaš? E, to hoću da ti pitam. Ja stvarno bih... Navikli smo na to. Stvarno bih voleo da mi neko objasni kako imaš tim, imaš selekciju koju u 17-16 godina ne može da trči više od 42 minuta. Znači, stvarno, sve mogu da razumem i da je neko veći, brži, jači, da ima bolju tehniku, da ima bolji šut, ali taj deo da ne možeš da trčiš
ne mogu. Pa, jel mogu da ti ponudim odgovor, pa ti mi reci da li sam u pravu. Ogromna većina te dece je već sad u stranim klubovima i ne igraju ništa. Ovi većina nisu. Znači, tu su napravili neki razni rezovi ko je pozvan, ko nije. Ovo su svi igrači iz domaćih klubova. Kako brez? Zvezdi i Partizan većina, zaista. Tu je bilo raznih stvari koje su se desile od spiska ideja do sastava. I zašto imamo više igrača manje u protokolu nego drugi, tipa tri, objasni mi, molim te. I bilo je malera zaista koji su smetali. Znaš ta čuvena pozicija, srpski bek, pa se povredi najbolji bek, pa ti oba beka igraju ljudi koji nisu bekovi, ali to je nekako naš trademark u svim selekcijama. Ali dobro, mislim da te... Sjećaš se kad je bio Katar i išli smo često kao gosti na Novu da pričamo o tome i ja sam jednom rekao baš čekam da Pixi dođe, da završi izveštaj, da objasni šta se događalo. Evo još malo pa čekam da se to desi. Ja bih volao kad se nešto završi, ti neko objasni šta si hteo, šta si uradio, šta se desilo, šta se nije desilo. Nikad se ništa ne desi na taj način da neko razgovara, da kaže da... Ovo je uspeh ili ovo je neuspeh, zadovoljan sam, nisam zadovoljan, ovo sam hteo, ovo nisam mogao zbog toga, ovde sam ja bio kriv, ovde su okolnosti, ovde je nesreća. To se nikad ne dešava. Samo bih hteo da pitam zašto ne mogu da trče. Ništa drugo. Sve ostalo je cool stvarno i borili su se koliko su mogli s nekoliko zaista super talentovnih igrača. Može da pričaš o izmenama, ali nisi imali neki veliki izbor, mislim i sve. Naš kolega Vlada Todorović ima ćerku Janu koja ide u razred sa par igrača reprezentacije Srbije i Jana je sedela sa mnom, radila utakmicu. Ja je kažem pre početka, molim te, nemoj da se nerviraš. Znači, igrat ćemo dobro, pobedit ćemo, izgubit ćemo na kraju, ali nemoj da se nerviraš, molim te, zato što oni ne mogu da izdrže to, Portugal samo pojačava, drugo poluvreme će biti pakao, umrećemo. I ništa, dete me gleda i kao materi, sloni se, beži. I plakali smo zajedno na kraju oboje, mislim. Ali, znaš, kad znaš koga će da ubiju na kraju, ali opet plačeš, mislim. Da, osim ako su dežurni krivci, to je jedino iznenađenje. Pa dobro. Osim ako kazni suze. Okej, znam šta hoćeš da kažeš, da, ja sam se onda nešto, ali ja sam baš kao nešto gledao i video da dosta tih igrača su prijavljeni za strane klubove, možda sam ja to nešto onda nisam dobro istraživao ili šta god, ali činjenica da se utakmice ne igraju. Igraju zapravo na tom nekom nivou, ajde, što, ne znam, kod Italijana recimo nije slučaj, tako? Momci igraju već uveliko, cepaju to, to je preozbiljno već sad. Dobro, ali imaš i Cvetkovića koji igra... Jer ti su najviše dopao svih. Apsolutno. Mislim da je već sada, pre svega po mentalitetu, spreman da iz sebe izvuče meter style, da izvuče iz sebe 100%. E sad, taj procenat koliko možda izvučeš iz sebe, to je taj limitirajući faktor jer nisi fizički spreman za to. Da. Ne znam, ali, a sad vidi drugu stvar. Evo, radimo i kup prijateljstva na Zlatiboru. Ja uživam u tom iskreno, zato što su to lepše kad si tamo, naravno. Ja obožavam kad si ti tamo sa Majom. Zlatiborske noći, onda je sve lepo, ali ovako gledaš utakmice, oni momci odigraju 5 utakmica u 6 dana. I odigraju ih, ali stvarno. A to su čak i deca koje su tu generacije, kao ovi momci koji su igrali sad ovo evropsko prvenstvo. Tako da, gde se gube te neke stvari, upravo je ono što ti zapravo hoćeš da pitaš nekoga. To je. Imaš stručni štab, imaš kondicionalni trener, imaš sve. Šta se desilo? Da. Mislim, zar je moguće? Mislim, šta je, zašto Danci trče? Mislim, koji je problem? Da, a nije baš da su kao od nas ovi nešto genetski, ovi superiorni ili šta. Ali taj deo sa trčanjem stvarno to je onaj kao bazični nivo. Ne pričaš ti sada, razumeš zašto nemamo neko ko šutira levom nogom kao Siniša Mihajlović. Mislim, ne pitaš te stvari. Ili igra glavom da bude dominantna kao Klajvert ili bilo šta. Nego trčite ljudi, molim vas, šta je problem? Hajde da rešimo problem. I ta čuvena problematika centar šuta bekova koja je, ali... Lonče, ja ti se kunem, ja gledam te klince iz godine u godinu. Znači, i Zvezdini, i Partizanovi, i budu tu još neka deca iz Vojvodine i tako dalje. To se sve radi kako treba. To ide kao metak, to ubacuje kifle fenomenalne. Gde to nestane? Meni je to jedna misterija. Zaista, kad ti kažu nismo stvorili beka 10 godina i ti kao, ali bilo kog izaberite. Bilo kog izaberite i dajte mu šansu, radite sa njim i bit će to što tražite. Znači, već ako si došao do nivoa da igraš Zvezdu, Partizan, Vojvodinu, šta već igraš, znači, molim te, samo ga pustite, dozvolite mu da igra. Da. Što se ne desi? Ne znam, brate. Ajde, pazi, mi smo dovodili ovde i
jedne i druge i pričali su ovde u kafiću, ali mi poslili smo takve pitanje, ali odgovora pravog nema i to je nekako, znaš, to je neka... Ono što se kaže o kafiću, ostaje u kafiću. Da, samo nas, samo smo nas dvojice to, niko više ovo ne sluša. Igramo polufinale mini futbola. Ja to volim da gledam, obožno gledam. Ne znam da si to isto... Ali preklapalo se s ovim drugim stvarima koje smo radili. Tako da smo sinoć razbucili Belgijance 4-0, valjda proti Kazastana igramo sad u polufinalu. Ali ja nekako sve te volim ovi sportiće, sve te hibridne varijante futbala obožavam. Samo mi daj golove i loptu i ja ću to da gledam. Dakle, to je neka magija koja ne može da me pusti nikada. Uvijek me zanimalo ti, zaista, kao neko ko obožava sport, posebno kontakti, a ti si čovek koji je asocijacija za tenis. Kako to pobeđuješ u sebi? Je bi želao da gađaš nekoga dok gledaš i komentarišeš tenis? Da, okej, bezkontaktni sportovi su, ali ajde, tenis je specifičan, znaš, tu imaš neku borbu sa sobom, znaš, tu prvo treba... Prvo treba sebe da, znaš, to je mnogo ono kompleksnije. Ali ima sličnosti i ono što je meni najvažnije, to je da sport ima loptu. Dakle, ja bi formulu gledao ovako kad bi oni šutirali, gurali neku loptu sve vreme dok idu, znaš. Pa ko će... Sećaš se autobola? Sećam se. Na Tašmajdanu, Fića kad igraju futbol. Pa to je meni spektakl bio. Obožavao. Pravio sam kod kuće, Ćali mi pravio golove, ja sam pravio ove autiće, pa smo igrali, šutirali loptu, znaš. Pa meni je to genijalno. Da. Dobro, pa ništa, Lonče, ajde, e da, htio sam te pitam samo, jer u subotu je bilo finale Lige šampiona, tako da nismo komentarisali to ovde u kafiću. Mislim, na kraju opet jedna tipična priča realovska, dakle, neko te kida, ti na kraju pobediš, kako je? Plačeš, samo plačeš, stvarno. Opet znaš šta će da se desi i znaš kako će da se završi i nema načina da se to prekine. Ali opet i taj deo koji se dešava i sa hrvatskom reprezentacijom u fudbalu, kontinuitet. Ti sad imaš praktično generacije koje su odrasle i klinci i svi koji dolaze na tome, Real će pobediti. I ti njih vaspitavaš na taj način, Real će pobediti. I sad tu nema, nije sporno, možda gubiš 1, 2, 3-0, neki put si to desi, imaš igrača manje, ali ti si vaspitan sve vreme, Real će pobediti. I ti kao, okej, Real će pobediti. I sad ti ne znaš kako se to desilo, zaista, onih pola sata, Borussia, ti si najbolji tim na svetu, ali zaista šta rade i kako igraju. Da, to znaju, što si rekao, i jedni i drugi. Da, svi su svesni. Dakle, nije stvar u tome što ovi iz Reala znaju, nego znaju i ovi drugi, što je još gore u stvari, verovatno. Da, ali to ti vaspitavaš sve, igrače, navijače, medije, protivnike. Ti njih učiš jednostavno, mi smo Real Madrid, mi ćemo pobediti. Da, mašinerija koja nestaje decenijama. Sećaš se Partizana kad je igrao s Real Madridom sa onim timom kako je izgledalo. Oba meča Partizan, ajde da ne budem navijački nastrojen, nije bio slabiji. I ako pogledaš, stvorio je više 100%-nih šansi. I na kraju to se svede na dve utakmice gde si ti u fazonu, okej, mislim, bili smo ravnopravni, važi, dobili smo zahvalnicu, mislim. Da. Znaš, i pita se što je Ilije promašio i što je ovo, što je ono. Pa zato što su Real, mislim, zato što je tako. Da. Ne možeš da kriviš njega, mislim, promašit će bilo koje. E, i desilo se na početku da je utakmica bila prekinuta, pošto su ovi džamperi uskočili, što nismo mogli da vidimo. I ja sam moram da onako iskažem jedan veliki prezir i hejt prema ljudima koji su osmislili to pravilo da ja nemam pravo da vidim ono što se dešava na terenu. Pa teraju te prosto da budeš ono što najviše mrzim i ja, verovatno i ti, da gledam fudbal i da palim Twitter da gledam šta se događa. I onda sam kvrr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 
izvite se, ja to plaćam. Ja plaćam da bih video šta se dešava. Odakle ti pravo da mi ne pružaš priliku da vidim ono što se dešava na terenu? Neki put, mislim da je to bila i ideja, da te stvari koje... Jasno, ako se desi nešto, ne daj Bože... Ne samo to, nego i kad su ovakve stvari, da praktično ne radiš reklamu tome što se desilo. Jer većina su neke marketičke stvari kao ovi Moroni. Dobro, sada je postao marketing, radi je bio egzibicionizam čist, naravno. Kad neka gola žena utrči, to mi je baš super i baš ne razumem zašto ne bi pustio tako nešto. A dešavalo se. To se dešavalo prvo čak na tenisu, a ti kao čovjek koji svestavno prati sve, to jako ne znaš. Znam, viš, kao li reket je ono, mislim, stvarno. Pa reket, izvini, oprosti. U svakom slučaju to me baš ono smara, ali ajde, to je trend koji će da se nastavi i... ne vredi i ono što me smorilo takođe, a što sam znao isto kao da će Real da pobedi, to je da VAR ostaje živ u Engleskoj.
što si dao sam jedan specijalan omaž, ko nije neka pusti vesti sport kluba četvrtka uveče i nećete verovati šta je ovaj čovjek. Kako je otvorio vesti. Pa, treba biti objektivno, ja mislim da sam najbolji u tim vestima, stvarno. Ko što sam najbolji u Saudijskoj ligi i u Grčkoj ligi i ima sigurno još nešto u čemu sam najbolji, baš kidam. Ti si najbolji u mnogo tome, moram ti kažem sada. Ne, ja mislim drugačije, to ne može da se radi. Da. Tako da, sada, da li je to dijagnoza ili nije, to će pokazati stručnjaci uskoro, ali dajem jedan maksimum. Sigurno je kombinacija dijagnoze i kvaliteta, inače ne bi dijagnoza mnogo... samo nema kvaliteta, ali dobro. Sereš, ali nema veze. Dobro, za taj VAR, mislim, razumijem i tvoj stav, ali stvarno mislim da su uglavnom ljudi krivi za sve. I sad taj deo da nešto uradiš, a da ne obučiš ljude i da ne daš jasne smernice šta se očekuje, nego sad ti imaš nekoga ko tajnu zna, a ostali pokušavaju da shvate šta je, kako treba, meni je to katastrofa. I sećam se neke anegdote, raspada se Sovjetski savez i sada pola zemalja imaju nuklearne rakete i sve, ali nemaju tehnologiju. I onda, znaš, ono, sa brda puštaju rakete ovako, znaš, da se sudaraju jedna sa drugom, znaš, ali nemaš ništa, ne znaš kako da ih aktiviraš. To je VAR. Znači, dao si deci da se igraju sa skupocenim mehanizmom i onda im kažeš vucite linije. I sad si, evo, sad će da bude ko u ragbiju, objašnjenje sudije šta je uradio. Čuće se na stadionu. I sad, pazi, ragbi to radi već nekoliko decenija i radi savršeno. I sudije su podjednako bitne kao i igrači, neki put i bitnije. Jer svaka situacija se objašnjava. Svaki put je razgovor sa VAR sobom i ti to znaš, to je toliko usavršeno i svi znaju kako to ide. I dolazi do situacije da se igrači kapiteni bune, pitaju objašnjenje i on mu objasni, kapiten je, ok, nisam zadovoljan. Ali jebi. Ali tako je. I sad ćeš ti, zamisli pola njih sudija, neke smo i čuli kako to izgleda kad pričaju, i sad ti objašnjavaju svoje odluke. Pa bit će još gore. Pa dobro, Portugalci su to sad uveli lagano, već u ovom sezoni je nekoliko puta to zapravo u finišu su uveli kao praksu. Ali generalno sve to što remeti fudbal na taj način i ubije emociju meni je, ali dobro. Marko, samo što nije došao i sad hoću samo da ti kažem odgovor na pitanje, jer do sada je sigurno već neko odgovorio tačno. Klauzula, dakle, u ugovoru Klaverta da može da napusti Newcastle je bila da ekipa mora da bude na kraju sezone prvi 10. A oni su bili 14. Tako da, Patrik je rekao, doviđenje, prijetno. A čak koliko sam shvatio, to je bilo nešto, znaš, ono sitnim slovima, znaš, tako da mnogi nisu ni provali da je tome i onda mi je rekao, izvolite, evo, ovo piše lepo, ja sam slobodan igrač. I zapali. I ne usetim gdje je otišao posle Newcastle. On je otišao iz Ajaxa u Milan, iz Milana u Barsu, iz Barse u Newcastle i onda da mu ubiješ. Da li je bila Valencija ili tako nešto. Nisam siguran. Neka Španija je skoro sigurno, ali ne mogu usetiti mi šta. Imam jednu super anegdotu za Newcastle. Jednom sam intervjuisao Ivicu Dragutinovića, još je bio u Sevilji kapitan i imao je ponudu da pređe u Newcastle. I to recimo značajno veća plata. Taj već ima preko 30 godina i višegodišnji ugovor. I sad on vaga, Sevilla, Newcastle i sve, i sad krene malo se raspituje od naših igrača. Ovo će biti ko Bajega kad se izvinjavao posle, kako se zove, Ramštajnu i Lajbaku, za ovo što priča već osjećam, ali dobro. Meni je to tako izgledalo. I on poče da zove naše ljude i zove Vidića da ga pita i kaže, si lud, najde tamo, kiša pada 2/3 godine, mislim, ljudi, pa kao, žene nemaju zube, si normala? I ostane u Sevilji još. Zbog kiše i zuba. O, majko. Znači, već se izvinjamo svima, Bajaga slučaj. Znači, ništa se tako nije desilo. Ne, slušaj, ovo je... Ja, inače, obožavam Newcastle, stvarno. I puno su pomogli Partizanu da dođe do toga do čega je došao. I to mi dan danas nije jasno kako, ali obožavam sve. I hvala Bogu da otišao Ashley sada. Sada jesu vlasnici Arapi, ali mislim da su pametniji Arapi od većini drugih koji vode klub. I ona gospođa i dalje je glavna u klubu i to sve lepo ide. Vidjet ću što će morati da prodaju, pošto nešto će morati da prodaju da bi uskladili knjige, ali ne vjerujem da će to biti neki problem. Pa dobro, ali to je projekat koji nije kao ljudi su mislili kao oni su sad došli, sad će to da bude bum. Polako, čekaj, oni jesu doduše ono ušli u Ligu šampiona. Sve su pametno uradili. Ali sada to mora neko malo da se slegne. Bio je taj prvi hajp, e sada se to malo sleglo i sad to lagano kreće na gore. Hendikep im je ipak taj,
pozicija gore, gde su izolovani od svega, gde su ljudi koji ne govore engleski, nego džordijevski, što stvarno, imao si priliku, ne razumeš ništa, gori nego škotski, bukvalno. Tako da je sve to onako malo hendikep, ne nepremostiv, oni će to rešavati polako, ne toliko igrača na tržištu u ponudi koji su spremni dođu, odu tamo da veruju u projekat. Tako da, samo ako budu mirni, staloženi, uporni, to može donesti rezultat za neko vreme. Slažem se, daj se slažem. Mislim, veliki klub sa velikom tradicijom, velikim igračima i sada super situacija, ideš dalje. E, Lonče, hvala ti, bi si boss ono pravi, tako da bilo je strava, sad nastavljamo, evo ga sa Marko, nastavljamo priču. Izvoli, Marko. Marko, dobrodošao. Hvala što si evo našao vreme da dođeš kod nas u kafić. Sad da te ponudim sa nečim ovako što se pije u Rusiji, ne znam da li bi bilo red u ovom trenutku da se navikavaš i vraćaš na ono tvoje staro. Jer je to povratak sad u Rusiju, ali evo, na vodici si, tako da lak si za održavanje, jel? Bolje vas našao kao prvo, a naravno, tamo je vodka, to zna se, nema šta, ali i ova naša rakija nije loša uopšte. Imamo i to, naravno. Ali posle emisije, preko sam pre emisije neku anegdotu na tu temu, tako da ne bi da ovde pravimo spektakl. Kad sam bio u Rusiji, sad prvi put kad sam bio, to je bio moj prvi veliki šok. Oni kažu da kada nemaju više šta da piju, oni namažu hleb, ono, belo na hlebu, namažu pastu za zube, onda sipaju vodu, kap po kap, i esenciju toga skupljuju i to piju. Dakle, to kad sam čuo da ljudi rade tamo, to je zaista, to je neki novi nivo. Ti možda... Ja ti ništa ne verujem, ali dobro. Ovo si izmislio, sigurno. Ili me gledaš kao da jako dobro znamo čemu pričamo. Ne. Gulag neki bio, a? Gulag, verovatno. Pitam sam. Da. Marko, aj prešto da gledamo na Rusiju, Evo, Lonče malo me raznežio sa pričom njegovom, kako je počeo da igra fudbal i njegovi početci u radu i prvi kontakti sa Tovom, tako da, ajde, molim te, vrati nas u to vreme kad si ti igrao fudbal, zaista, ako to nije urban... To je ono vreme kad je Gojko išao u srednju školu ili na fakultet. Misliš ono u Federativnu Republiku Jugoslavije, u Kraljevini. Da, on, Tirke, Moca, to. Pa ništa, evo, baš taj rad sad, trenutak rada, jedna, znaš... neprijatna priča, kao i sve druge priče koje su u Srbiji, ali ja sam baš ovo neko vreme svog života odrastao uz možda i najslavniju generaciju rada i znaš ono kad ceo tim znaš na pamet, evo 100 godina kasnije od ne znam, Ajdera, Đinčevića, Jovanovića, Jeftovića, Kora kad je došao, pa ludilo, totalno, apsolutno, drugari iz kraja su išli stalno, išao sam i ja sa njima, inače, mislim, Partizan, ali eto, rad Partizan, pa sad ti uskladi te obaveze. I nekako drugačije je bilo, totalno. I ti navijači su i tada bili drugačiji, i klub je bio drugačiji. I posle tim omladinskim danima u to vreme, znači to je druga polovina 80-ih, omladinska škola Rade rasla, dok nije postala najbolja u Beogradu u jednom trenutku. I moji drugari iz Hajduka su prešli kao najbolji iz generacije Uka i Alila u Rad. I mislim, to je nekako deo odrastanja uz Rad kakav je bio. Pa onda ove starije dane, kada si se ti probio iz 6. reda do pozicije i nekako bila je super priča jedno duže vreme. Onda više nije bila super priča. Jako dugo je bila fantastična priča. Fudbalski klub Rad, to je beogradska priča pod broj 1. To je jedan klub, svako ko je prošao kroz njega će to potvrditi i uopšte u fudbalskom svetu je poznat po tome, a ima i potvrda toga više. To je jedan klub s jednom specijalnom atmosferom, specijalnim duhom. Ko je tamo proveo neko vreme, on to zaista nepogrešivo zna. Nije to pitanje samo jednog enormno velikog broja reprezentativaca koji su izašli iz relativno malog, ajde da kažemo, beogradskog kluba, a to je počelo od tih negde krajem 80-ih, pa 90-ih, pa dalje redom da ih ne nabrajam sve, ko je sve bio reprezentativac i SFRJ, i SRJ, i Srbije i tako dalje, ko je došao do top 5 liga, do Italije, Engleske, Španije, Nemačke, Francuske i tako dalje. To je zaista fascinantno. To možda bi neko trebao da uradi jedno ozbiljno istraživanje, mada je prošle godine ili pre 2 godine bivši igrač i trener Milenko Kiković izdao monografiju kluba, fantastičnu, znači koja je jedino, mislim da Partizan ima monografiju na tom nivou i Rad u ovom trenutku, gde se i nalaze svi ti podaci.
Tako da je jedan klub, zaista fascinantan klub. Svi ovi ljudi koje si ti pobrojao malo, to su moji prijatelji, mi se družimo na dnevnom nivou i postoji ta jedna organizacija kojom se jako ponosimo, koja se zove Nesalomivi, to su veterani fudbalskog kluba Rad. Od 1970. godine se okupljamo svake godine na taj novogodišnji skup prva nedelja pre Svetog Nikole, znači to je negde tamo sredinom decembra obično pada. Dođe nas po stotinjak ljudi, što apsolutno nema ni jedan drugi klub, uključujući i Zvezdu i Partizan, što je prosto neverovatno. A osim toga, neko, i tu su ljudi od, ne znam, najstarijeg Marka Valoka, recimo, koji je isto tu član, do najmlađih ovih igrača koji su bili moji igrači, recimo, uključujemo i njih sada, da bi se održavala ta tradicija. A to neko jezgro koju čine upravo ovi ljudi koji si ti rekao, to je Dule Ajder, Miloš Filimonović, moj kum Vlada Petković, Goran Milošević, sada nekog ne zaboravim, nije bitno, to je neka srednja generacija, da kažem, mi se družimo na dnevnom nivou, bukvalno na dnevnom nivou. To su fantastične i druženje i putovanja, nema recimo mesta gde sam ja bio, radio kao trener, da oni nisu bili, kao gosti na utakmicama i tako dalje. Tako da, fantastična priča. Ja sam proveo mnogo godina tamo. Prvi put sam došao, čini mi se, neki 88. 9. kao desetogodišnjak i počeo da igram fudbal tamo. A onda sam prošao sve mlađe kategorije, pa sam onda bio kao trener mlađe kategorije, pa sam bio u dva mandata, čini mi se, skoro 6 godina kao trener prvog tima. I mislim da su svi ti sportski neki rekordi, da kažem, broj utakmica, broj pobjeda i tako dalje. Praktično svi ili skoro svi vezani za taj neki period. Ja sam jako dugo bio u klubu. I ovo što se sada događa da Rad ispada u zonu, to je toliko bolno za sve nas, da stvarno bolno. Jer to je klub, ne radi se o tome, neka bude Rad i u drugoj ligi, može i u trećoj, ali taj klub mora da postoji. I pre svega omladinska škola. Ja sam imao sreću, direktor omladinske škole je bio u moje vreme, kada sam ja igrao, čuveni deda Mlađa Mitrović. To je čovjek koji je bio, mogu slobodno da kažem, možda i broj jedan omladinskog fudbala u SFRJ. I po njemu se naziva škola, organizovali smo i turnir koji se održavao. Ja ne znam više da li išta od toga postoji. Memorialni turnir Deda Mlađe Mitrović, omladinska škola se zove po njemu. Tako da, stvarno je bio specifičan klub i evo i apel, tako da kažem, da to ishebana reč ovih dana. Ali da se malo pomogne tom klubu, da preživi. Za sad samo da preživi, da opstane, da bude Rada, eto tako da kažem. Da ne ulazimo sad u problematiku zašto je to tako sada i šta se dešava. Da, milion je tu nekih razloga da niti sam ja upućen do kraja da bi ja sad ovde to raščlanjivo, jer verovatno mogu i da pogrešim, ali stvarno je šteta i neodrživo je stanje da Rada nema, ja tako mislim, da. Dobro, ali si gledao film Nesalomivi sa Bruce Willisom i Samom? Kako nisam pobogao? Evo ga, Bruce Willis. Da, mislim da... Zar se ne vidi. A šta se desilo sa tobom, u stvari, ti si počeo, kao što si rekao, prošli sve mlađe kategorije, ali si jako, je li povreda bila? Nije, to je onak standardna priča, kao bio bi najbolji igrač na svetu, ali se povredio, nema veze. Ja sam bio stvarno solidan igrač, ajde kažem mlađe kategorije, solidan. Kad to kažem solidan, bio sam i neki reprezentativac tih SRJ, SFRJ, više nećem šta je tad bilo, SRJ, mislim. Verovatno. Igrao sam u jednoj super generaciji, igrao smo svo to vreme zajedno, recimo Ika Ilijev, Aca Ranković, Žuća Radić, izašlo je 10-15 sjajnih igrača, Milan Martinović, Nemanja Vučićević, to je sve moja generacija. Osvojili smo kadetsku ligu sa uvedljivom prednošću, recimo 20-ak bodova u odnosu na OFKA Beograd, recimo, tada nam je bio trener Nikica Klinčarski, pre toga bio Ilija Zavišić, posle toga Sloba Kuljana. Skoro imena sve je. Da. To je upravo zbog Deda Mlađe, zato što su oni imao saradnju sa Partizanom i Zvezdom, pogotovo s Partizanom izvanredno, i onda su oni svi prvo morali da dođu tu da se iskale, pa onda eventualno da idu dalje. A posle imamo, na primjer, posle 20 godina sreću da ja budem šef u Partizanu, oni rade u omladinskoj školi, velike bivši igrači. I bio sam solidan, kažem, igrač. Tu je bio, ne znam, i Deki Stanković u Zvezdi, Sale u Partizanu, Ilić, Kežman u Zemunu. Da ne nabravim sada sve, ali i mi se znamo s tih, se kaže, od malih nogu. Međutim, tu negde kada se došlo do nekog tog omladinskog, ajde da kažem, uzrasta, predprofesionalnog statusa, ja sam inače imao neke obstruktivne bronhitise kad sam bio klinac i to mi je nestalo u pubertetu i bavljanju fudbala i bio sam kao brz i tehnički dobar, ali nikad nisam bio baš nešto fizički da mogu ja to kilometre, gore, dole i tako dalje. I kako je došlo do tog ozbiljnog nivoa, ja sam, što je neverovatno zaista, da u tim godinama
imaš spoznaju o tome da neće biti vrhunski, da možeš da recimo se baviš time i da igraš. I svi su mi odgovarali, zašto hoćeš da ostaviš fudbal, to niko ne radi, idi. Bio sam jedno vreme da je bilo nemoguće ući u prvi tim, praktično odmah. Svi smo bili ili Rakovica ili Dorćol na pozivnici, ja sam bio ovde u Dorćolu, nedaleko od vas ovde, godinu dana i tu sam igrao sa sjajnim igračem, bio Uški Vučićević, se tada vratio tu, čak i Vladan Lukić u jednom trenutku i neki igrači beogradskih terena, sad ne znam koliko to vama znači, Zoran Čanak, Višnjić neki i tako dalje. Bilo strašno iskustvo, gde sam bio najmlađi, međutim ja sam video da, kažem, ne mogu budem, nema šanse da budem ono... I to te stuklo? Ne, nekako sam lako ja to primio. Znači, okej, imao se tu neko racionalno razmišljanje koje nikom nije bilo jasno. Da ću ja tu igrati neki futbol, možda ću se dobaciti do nekog, do prve lige, do možda nekog Kipra, nečega, ne znam, sad dajem primjer, ali ja sam samo to presekao i vrlo brzo sam, u stvari tad sam bio upisao i pravni fakultet, dao prvu godinu, zajedno s mojim društvom iz gimnazije. Imao sam čak i neki posao gde sam dobro zarađivao kao klinac u to vreme, znači sve je bilo bajka, ali nije bilo fudbala. I ja sam tad shvatio da moram odmah da se vratim fudbalu, pa se prebacio odmah, iako sam dao prvu godinu na Višu školu sportske trenere, kasnije fakultet, i odmah otišao u rad svoj klub i pitao li me nešto da se radi, bukvalno tako preko prijatelja mojih sadašnjeg kuma, venčanog Vlade Petkovića i neki ljudi koji su tad radili u marketingu kluba i ljudi su me znali tamo svi. Bio je Boban Peličić, bio je Mile Vranješ, bivši igrač, direktor škole i tako dalje. Oni su me primili, može, šta treniraš, one tamo školu fudbala, pred Petlića, one najmanje, ja kažem, važi, plata, nema, važi i tako, eto, sam počeo odmah i onda sad dalje to istorija. Bio sam sigurno jedno, pa recimo dve godine, možda i tri cele volonter, znači volonter, ni honorarac, znači nula dinara, pa onda honorarac, ono, od članarine nešto ti odvoje, pa kao 7000 dinara, kao imaš platu. I mi smo imali tako volonter u karijerama. Sećam se, onda... I bi idela novina. Onda sam preko Milana Milanovića i Saleta Jankovića sa DIF-a uzeo dva, tri momka, su došli koji su i sad sa mnom u stručnom štabu godinama, Radoje Smiljanić, pa onda Bojan Leontijević, pa onda redom, dalje mnogo trenera koji su bili, onda smo napravili jednu grupu mladih trenera, tu je bio i Bane Mirjačić, i Peđa Rogan, i Dača Zorko koji je sad u Savezu, moj drugi, i neko ću sad zaboraviti, mislim, mnogo dobrih trenera, kasnije Milija Žižić uključen i tako dalje. Toliko su ljudi pomenuo, otkako počeo da pričamo, sigurno se ne zaboravio. Da, i baš je bilo lepo, dobro smo radili i tako to sve krenulo, eto. Iz ove perspektive, kaži. Htio sam te pitao nešto, znam za tvoj put i svestan sam kako si napredao, kako si odluke donosio, ali me zanima, ovde mi kod nas, ali svuda, ima nekako dve škole mišljenja. Moraš da budeš vrhunski fudbaler da bi bio uvažen kao vrhunski trener. A ako nisi, onda imaš stalno prebacivanje, pa ti nisi bio igrač, ti ne možeš da radiš. Kako si ti u tokom svoje karijere se ponašao prema tom odnosu, jer nisi bio veliki igrač, a to ovo ostalo nije bitno manje više kad se analizira? Pa nemam, tu moraš opet da budeš racionalan i da kažem surov objektivan prema samom sebi, u kom smislu. Ali naravno da nemaš nikakav, ne daj Bože, kompleks ili nesigurnost po tom pitanju. Prvo, ja se time bavim već 25 godina. Znači, završio sam Višu školu i fakultet. Radio u omladinskom futbolu 5-6 godina, već 17-18 godina u profesionalnom futbolu. Najmlađi sam trener, mislim i dan danas, ne mislim u Srbiji, sam siguran, a mislim i mnogo šire, koji je vodio najviši rang takmičenja. Ja sam imao možda 28 godina kada sam preuzeo rad u Superligi, sadašnjoj tada, ne znam kako se zvala, prva liga sve. A moja početna pozicija je bila, kao što ti kažeš, minus 100. Ja nisam bio na nuli, ja sam bio dole negde, znači... Ok, kažem, igrao sam neki omladinski fudbal, poznavao sam ljude, drugare, tako dalje, ali veliki igrači, naravno, njima se otvaraju sva vrata lakše, to je normalno, to je tako uvek bilo i uvek će biti. E sad, to je jedina razlika, druge razlike nema. Ali onda budeš kozi, da? Zato što do te šanse ja moram da dođem kroz 100 stepenika i mnogo teškim putem sa 1000 dokazivanja, a neko drugi koji bi veliki igrač možda ta vrata da otvori iz prvog koraka. I to je jedina razlika. To je okej, to je tako. Ali velika razlika. Da, pa jeste, ogromna je. Sad, to je tako, to uvijek tako bilo i sada to ne bi trebalo nikoga da muči, ni da kažem nas koji nismo bili veliki igrači, a niti njih koji jesu. Oni će lakše doći do šanse da li će iskoristiti. Nema garancija, kao što nema ni garancija, ću ja, neću možda na 1000 u tom koraku isto napraviti neku grešku i tako dalje. To je posao, to je fudbal i... U krajnjem slučaju, kao u svakom poslu, kao u vašem poslu, kao u svakom. To je ono, kvalitet mora dođe do izražaja.
Znači, ko ume da radi, ko zna da radi posao, ko je tome posvećen, ko se time ozbiljno bavi, on mora da dođe na kraju, koji u krajem slučaju je predodređen, talentovan. Jer to isto je jedna vrsta talenta, kao i za igru, kao i za vaš posao, za bilo koji. A ako imaš to prosto u sebi i još se baviš i tako dalje, pa ti ćeš doći. Ma ne možeš da te zustaje ništa. Naravno, ako imaš te crte karaktera, to je važno, naravno, svakom poslu, pa i u futbolu, u sportu pogotovo. Nema odustajan, samo borba. A pogotovo za glavnog trenera. Zato što glavni trener je, kako bih rekao, sad možda malo preko poređenja, ali ja volim da ga upotrebim kao general u vojsci. Ti si jedini čovjek na svetu koji nema prava na izgovore. A možeš da ih nađeš milion svaki dan, ali nemaš prava na to. I imaš jednu strašnu opciju, ja to stalno pričam trenerima i novim predavanjima, koje ponekad drži na licenciji na fakultetu, a to je, ako ti se ne sviđa, daš ostavku, ideš kući. Nema plakanja. Ali ćeš i prvi da nasredeš ako ne... Pa ne, pa nije sporno. Pa to ti je posao. Ako izgubiš bitku, gotovo. Naravno, pa to ti je posao. Kako kažem, nema tu straha od toga. Ti moraš da budeš i smenjeni, neuspešani, uspešani. Mnogo je lako i u životu i u futbolu kad si uspešan pa su svi tu. U stvari je razlika kad nije dobro koliko mentalno jak i čvrst možeš da izađeš iz toga. Da, samo što ja koliko sam ukapirao u tvojoj karijeri, ti si posle mnogih dobijenih bitaka imao probleme. Pa ajde kažem, tu je bio ta jedna situacija tamo u radu na početku priče kad smo ponovili najveći uspeh u istoriji kluba, jer je tih nekih 88-89. rad u SFR je završio četvrti s tom generacijom koju si ti pričao i igrao tada čuveni kup UEFA s Olimpijakosom i tako da, što je bila senzacija zaista, jer u ligi da je Dinamo, Hajduk, Zvezda, Partizan i svi ostali, rad je završio četvrti, to je bila spektakularan rezultat, mada je rad u to vreme bio klub koji su igrači pojedini birali pre Partizana i Zvezde. Takva organizacija kluba, takav nivo i plaćanja i svega, da je to neverovatno. Bio je naravno vezan tada i za građevinsko preduzeće Rad, koje je bilo gigant. A onda smo mi to ponovili, koja je to godina bila? Ja malo ne pamtim te godine. Olimpijakos je 89-90. A ovo što smo mi ponovili je, stvarno ne znam sad koje su to godine, ja to malo stvarno gubim glavi, ali smo tamo, ajde recimo oko 2010. plus minus negde, smo isto završili na poziciji koja nas je vodila u tada već Ligu Evrope. Jedna sjajna generacija isto mladih igrača, zaista izvanredna ekipa. I posle te utakmice sam ja otišao, da. Otišao sam jer sam imao neko neslaganje s tadašnjim rukovodstvom kluba. I to je to nešto možda što me krasilo tada. Tada nisam imao dinara, znači jednog, znači bukvalno to je... Uživao sam kao podstanar, ono, i tako dalje, ali... Sve lako kad si mladi. Pa da, jeste, to je tačno. Se sjeći ti toga kad si mladi? Jo, ne. Ti si mnogo stariji od mene, to je činjenica. Jeste, dva meseca. Tri. Ako je, tri. Ok. Dobro, ali i posle, ti si iz ove perspektive, dakle, ta tvoja odluka zapravo da se prekvalifikuješ na trenersku struku je velika stvar bila, ispostavila se jako dobra zapravo, jer ti si posle... E, ti si ostavio fudbal i posle koliko, 12-13 godina si postao trener Partizana. Da. Je li tako? To je neverovatno, to je meteorski skok. Mislim, na tom putu, kažem, ja sam za to vreme završio 6 godina visokih škola, viših i visokih škola, svoje vreme radio, putovo. Je li to fudbalu bitno završiti? Pa kako nije? Ne, mislim, sve je bitno. Svako iskustvo je bitno, svako novo znanje je bitno. Fudbal se toliko menja brzo, da to je... Ja ne znam, sigurno ima i drugih grana raznih privrede ili kako god hoćeš zanimanja koje se isto tako menjaju, ali fudbal, to je fascinantno. Ja, evo, sa velikom odgovornošću tvrdim da ono što je bilo pre 3-4 godine, pričamo o svojoj struci, tako više ne može da se radi. Sve se menja neverovatno brzo. Tu mislim na metodologiju rada, na organizaciju posla, na tehnologije koje se koriste, na apsolutno sve strukture, na uplive nekih fondova američkih vlasnika. Sve se menja strašno brzo. E, tako da moraš da stalno budeš u toku sa tim. E, to znači zapravo da ti, ako hoćeš da budeš uspešan, ti moraš da pratiš trendove i onda kada kažemo kao Mourinho, pregazilo ga vreme, je to bukvalno to? No, znaš kako, ja tu imam poštovanje za te kolege koji su tu mnogo osvojili i on tu spada. U krajnjem slučaju, prošle godine ja sam bio na finalu Lige Evrope. On kad je mnogo loš, on dođe u finale nekog evropskog takmičenja. Možda je postavio kriterijum za sve nas takav da sad mi, znaš, očekujemo, jednostavno čovjek osvaja svašta svuda, gde god je bio. I, mislim, govorim o njemu kao primjeru i ja za to uvek imam poštovanje. Ali ja znam da u sportu najteže osvojiti. Najlakše je dopasti se. A ja ne spadam u te. Ja ne želim nikom da se dopadnem.
imam ljude koje u svoju porodicu, pod broj jedan, prijatelje, oni koji me znaju privatno i tako dalje, znaju ko sam i šta sam i kakav sam. A u poslu hoću da, to imaju Englezi, imaju te strašne izraze kada je sport u pitanju, sad ne znam tenis, u fudbalu pogotovo. Pa tamo je nastao fudbal, pa je zato njihova terminologija najbolja, oni to kažu deliver result, da isporučim rezultat, ono, srpskom onako ne zvuči fudbalski, ali na engleskom zvuči sjajno. To je tvoj posao, da isporučiš rezultat. Sve ovo drugo, okolo, ovako ili onako. Ofanzivno, defanzivno, lepo, nije lepo, lepo to oko posmatrača, ja ne znam šta je kome lepo, možda je meni jedna stvar lepa, nekom drugom druga, potpuno relativna stvar, ali ovo su konkretne stvari. Kad ti isporučiš rezultat, ti si ga isporučio, kraj priče. Tako da, što je bilo pitanje, skrenuo sam. Nešto sam ja. Da. Bio je digresivan. Da. Zapravo, pitanje je bilo za te trendove, ali Partizanu si takođe u tom prvom navratu na klupi Partizana imao sjajne rezultate i opet si nekako otišao kao, čekaj što sad, znači sve u redu, prvi si... Ajde prvo ovo da ti odgovorim do kada. Staneš li godinu dana u fudbalu kao trener? Kako imam staneš, kao idem na odmor, ne pratim, ispo si iz voza. Toliko brzo ide, zaista, moraš da si stalno u toku. Ja sam fasciniran i to se ubrzalo do nekih zastrašujućih brzina. Mene plaši malo, jer u nekom trenutku ja bih hteo možda malo... Malo do odmora. Stano škola je malo. Ne, nema od toga. Nema od toga ništa. Ili ideš u tim brzim vozom ili si jako brzo ispao iz priče. Nažalost, mi smo fudbalski malo van tih tokova. Pa vozovi, mislim. Da, zaista. Da, bila je ta situacija. Da, posle toga, ajde kažem, rad, to ću sad brzo da ispričam, rad, pa sam bio selektor reprezentacije, pa se vratio u rad kod istih tih ljudi koji su mi, ja to neću nikad zaboraviti, bili spremni mi daju šansu kad sam imao 28 godina, bez obzira na tom putu naše neslaganja, tu pre svega na Ranka, mislim, Stojića, koji je praktično na jedan način možda i jedan od najzaslužnijih ljudi, jer trebalo biti hrabar i staviti nekoga ko nije imao karijeru i tako dalje, sa 28 godina prepoznati i stati iza njega i istrpeti 5-6 godina u klubu, iako smo imali taj razlaz tada. Tako da je on jedan od tih ljudi koji je uz, recimo, pokojnog Radomira Antića, uz možda Ljubišu Tumbakovića, iz fudbala pričam, a ne pričam u košarci koji su uvijek bili naklonjeni meni i više se družim s njima, kao što je Dule Vujošević i ovi košarkaši, Paspalj, kompanija, vaterpolisti i tako dalje. I onda Vojvodina, specifična situacija, dogovaram se sa Batom Buturovićem, on nažalost umire, međutim ja rešim da ostanem u Vojvodini, sjajna polusezona, onda dolazim u Partizan, i odlična sezona sa pobedama u derbiju, sa dobrom Evropom, sa finalom Kupa. I onda dolazi do te neke promene vlasti, dolazi do promene vlasti u Partizanu, dolaze novi ljudi, potpuni jedan haos nastaje od tih prvih 2-3 meseca, gde se ja nalazim u centru tog haosa, ničim izazvan na način da sam sa suprugom u Rimu na godišnjem odmoru, oni me smenjuju, pa onda me ne smenjuju, pa ta odluka važi, pa ne važi, pa nije te smenio ovaj, nego ovaj, jedan amaterski nivo i onda to tako išlo još neko vreme. Međutim, ja sam štitio ne samo svoj lični integritet, jer to je najmanje bitno, nego sam štitio poziciju trenera Partizana na pravi način. Jer je tada bio taj nalet, onaj neki revolucionarni tih novih ljudi, da oni bi sad tu da se sve pitaju, a ja to nisam teo da dozvolim, ni po koju cenu, i zbog sebe, a i zbog institucije koje sam u tom trenutku zauzimao, odnosno pozicije koje sam zauzimao. Tih novih ljudi koji su došli. Da, pa to je to neka 2014. 15. promjena vlasti, Dragan Đurić odlazi, ulaze u klub novi ljudi i uopšte dešava se baš revolucija. Znači, nema veze što ti radiš posao dobro. Pa ja ga radim dobro i sve u redu, oni me smenjuju, pa ne važi odluka, pa ostajem trener, ali onda se oni podeli između sebe, ne na jednu, nego na 3-4 frakcije, pa svaka nešto bih htela tu da... Klasika. Da, klasika, bukvalno klasika, ali, kažem, bilo je pokušaja i, što je jako važno, možda najbrutalnijih tada, da se onako kao direktno pokuša da utiče nešto na mene kada je moj posao pitan. Ja to nisam dozvolio onako malo i uličarski. Neki sam čak i izbacivo iz teleoptika i oni naravno na način da nisam, ne mislim barem za sebe da sam neinteligentan, da nisam znao da će to da izazove posledice. Znao sam. Vrlo sam bio svestan, ali isto tako sam vrlo svestno to uradio. Tako da, kažem, branio sam svoj integritet i branio sam poziciju koju sam zauzimao tada, a to je trener Partizana. Trener Partizana mora bude institucija.
Da ga tad nisi odbranio integritet posle sa tvojom karijerom, nema više ništa. Smenite me, nema problema. Pa šta je problem? Htio sam baš da pitam, Biško mi je rekao da si ti gost i onda sam rekao imam nešto da te pitam, a juče je stigla vest da je Sale Stanojević opet trener Partizana, a pitanje je koliko još tačno ima ljudi, dobrih trenera, dobrih stručnjaka, koji vole Partizan, koja će uprava, kvazi uprava i kvazi klub da uništi tako što će oni prihvatiti to da dođu da pomognu Partizanu. Sad se već obrće krug. Mislim da su potrošili to što može da se uništi. Znaš šta, ja to malo vidim drugačije. Sad ću ti objasniti zašto. Prvo, pozdravljam dolazak Saleta Stanojevića, zašto je on struka. Salet, svaka čast. On je struka, on je trener. Svaka čast. I meni je to uvijek početna pozicija. On je trener, on je neko ko se time bavi. Na stranu to što mi imamo dobro odnos, što ga ja cenim kao trener. Ali mi smo potpuno različiti u mnogim stvarima kao trener. Mnoge stvari vidimo, ništa ne vidimo skoro isto, ali ga jako cenim. Jer on je neko ko je trener i bavi se time. Meni smeta kad neko dođe ko nije trener. E sad dolazimo do odgovora na tvoje pitanje. Ko tu koga troši? Da li klub taj troši njih ili oni troše klub i sami sebe? Znači, šta hoću da kažem? Jednostavno, fudbal je takva grana, hajde da kažemo, sporta, da svi misle da sve znaju i da to može svako. A to nije baš tako. Malo pre sam pričao koliko brzo ide taj voz, koliko se menja, koliko tu treba edukacije, koliko treba se baviš, koliko moraš zaista da si u toku. I to vreme, što bih rekli ovo kod nas na ulici, na šmek, na foru, to je davno prošlo vreme, to ne postoji, ljudi, to je, kako bih rekao, to je sad samo neka bajka, neka teorija koja je potpuno lažna. I prošlo je mnogo velikih bivših igrača Partizana, u poslednjih 10-15 godina, je prošlo kroz klub na različite načine. I tu se negde slažem s tom da su ih potrošili ili su sami sebe potrošili. Jer i trebaš da budeš i spreman kad dolaziš u Partizan za to čime se baviš. I ja tu pravim jednu malu razliku između onih koji su, kao što je Sale, treneri, kao što je Vuk, pa ideš i u Saudijsku Arabiju, pa ideš i u Tursku, pa ideš i u Rusiju, pa ideš i u Sloveniju, pa i u Mađarsku, pa možda i u Španiju, u Englesku, Jokan, Veljko Paunović, Vlada Ivić. To su treneri, to su ljudi koji se bave tim poslom na ozbiljan profesionalan način. Tamo gde te pozovu, gde imaš tržište, gde možeš da radiš i tako dalje. I ima ova neka ta maska koja je specifična za Partizan, baš za Partizan, upravo to o čemu si ti govorio, da dođu ljudi, budu tu i ne budu nikad više nigde. A kao bio je trener. I sad, meni ta situacija je malo šizofrena. O čemu se tu radi? Da li su oni upotrebljeni ili šta se tu desilo? Kogod je trener, bez obzira da li je uspeh ili neuspeh, ja to poštujem. Ne postoji trener na svetu koji ima samo uspeh. Niti sportista. Imaš pobjede i poraze, to je sastavni deo posla. Ali mi je vrlo čudna situacija, specifična za Partizan, situacija u kojoj, kažem, se ljudi dođu tu, budu u Partizanu i ne budu više nikad nigde. To mi je onako nejasna situacija. Meni. Imao si slučaj da razni igrači budu reprezentativci jednom i više nikada ne budu iz raznih razloga. Mi smo poznati po tome da se neke stvari događaju slučajno jednom i ne događaju se posle. Da, i toga je bilo. Svačega je bilo. U ovom našem fudbalu stvarno je bilo ono sve. Ali opet, i opet s druge strane, ja isto kažem, pa ja sad doći vratiti do toga u CSKA Moskva. Ja se nisam rodio tamo, nisam počeo tamo, počeo sam ovde. Imam neki osjećaj prema ovome ovde, prema tom radu i Partizanu i mislim, najlakše kritikovati. Ja prvi kritikujem kad treba, ali ja uvek imam neku tu konstruktivnu ideju u glavi, daj da vidimo, pomognemo, daj da nešto uradimo, ako može, naravno, ako može, ako to ima smisla. Jednu stvar, ja makar ne volim da radim u životu, to su one besmislene i nelogične stvari. Trošim energiju na nešto gde rezultat ne može biti, tako da kažem, možda sam pragmatičan, možda je to reč prava. A kako se radi u uslovima kad ne postoji uprava, kad ne postoji sistem, kad ne postoji ništa što bi trebalo da postoji kao neka baza? I to je jako važno pitanje. Što je veći nivo, što ideš kroz karijeru gore, to je lakše raditi. A ljudi obično misle da je teže. Ne, to je lakše. To je prosto valjda i logično. Nivo igrača s kojima radiš je veći. Ako si na nekom nižem nivou treba nešto da, sad pojednostavljujem krajnje, treba nešto 5 puta da mu kažeš da bi on radio, ovde je dovoljno možda da pokažeš nijednom, samo da kažeš. On to već zna, jer je on tog nivoa. Pa do organizacije ljudi, nivoa ljudi, organizacije klubova i tako dalje. A kada je loša organizacija, onda nema šta, moraš ti više da radiš, uzimaš na sebe. Nema izgovora, to je ono što sam rekao. Ako ti je stalo do toga ili ako više nemaš energije, onda dođeš i kažeš, ljudi, idem kući, neću više da radim.
To je sjajna opcija za trenera. Ja to stvarno, ja u to tako duboko verujem, jer ti ne, trener je pozicija koja ne sme da, znači, ja ovo da kažem, plače. To se ne radi. Ti nisi taj, ti si lider, ti si vođa. To je kao da ti imaš, evo, ovaj vaš kafić i ja dođem kod vas i ti kažem, ali ne valja ova kafa, ali popije. Ali ova voda isto ne valja, ali popije. Pa trebaš da učiniš sve da ta kafa bude dobra i voda da bi je ja popio i tako dalje. Znači, nema negative u tom smislu. Naravno, i tebe ljudi gledaju. Kakav si ti, takvi su i oni. Ako ti pokazuješ defetizam, kraj da ti moraš da nosiš celu priču. Tako je, apsolutno. Jasno, evo, Sale se treći put vratio na klupu, ti si dva puta bio. Prepostavljam da ti želja da bude i treća sreća iza tebe jednog dana, ali evo, sad su upravo... Biće, sigurno. Pa eto, ali sad su ovih dana upravo ovi... spremaju se ti veliki protesti koji bi trebalo da traju, navijače Partizana, to je već bio neki pokušaj, pa nije dugo trajalo, pa da će sad izgurati do kraja, ali jer treba navijače da bukvalno prave revoluciju da bi se nešto promenilo? Tu je mnogo opet teško pitanje. Opet sad pragmatizam moj, znači šta znači... Naravno, svima je jasno da nešto mora da se desi. To, o tome, uopšte ne moramo da trošimo reči. Da je stanje neodrživo. Ali s druge strane, meni to nekako malo, kako bih rekao, naivno zvuči. Video sam i Gordana Petrića u nekoj emisiji, ne znam, pogledao sam, poslali su mi, pa sam pogledao da je dosta dobro, saglasan sam s njim. Pa to je okej, neki papir će se potpisati, objavit će ga mediji danas, izaći će, pisat će se komentari, i šta je sutra? Ništa, naravno. To je mene podsjeća na onu priču kad smo bili klinci, kao nas petoro sad ovde, oćemo na more sutra, gde ćemo, idemo u Grčku, super, ajmo, super, popijemo pivo svako svoje kući, nema Grčke. Jedan od nas mora da ode, da rezerviše, da napravi, jel tako? Znači, mene to na to podsjećaš. Tu mora da postoje neki ljudi, neko iza, neka organizacija. Ko? To je preozbiljan klub i sistem za takvu priču, da se to napravi apel, potpiši da je to to. A šta je sutra ujutro? Evo, teoretski, sad ovi svi ljudi izađu iz kluba. Treba neko da uđe sutra ujutro tu. I treba neko da uđe ko to zna da radi, što je još važnije od toga. Nije bitno da uđe neko samo da bi ušao. Da promenimo jedne za druge. Makar ja to tako vidim. Suština, tu mora da postoji neki ozbiljan koncept. E, to je glavni problem Partizana. Jedno vreme je čak tu bilo i neke dve struje, dve vage, tri, to se s nekim pozicijama po savezu i tako dalje, sve je nivelisalo da nikakvih opcija nema. Trenutno nema. Ja ne znam. A i Gordon je to pričao i ja se slažem s njim. Ja ne znam i kako se to misli kao bivši igrači, oni uđu, šta, na osnovu kog znanja, školovanja, rukovođenje klubom, financijama i tako dalje. Malo naivna priča, što se mene tiče. Apsolutno treba da se desi nešto, ali za toga mora stoji ozbiljan projekat. Ajde, vidjet ćemo. Dobro, što se tebe tiče, to su bile još neke razne epizode, uspešne, manje uspešne, u Mađarskoj jako uspešna. Mada si tamo si opet nekako, to je opet ta vaša sudbina, prokleta trenerska, dakle, doveo si ih do takvog uspeha i onda čim je malo krenulo loše, iako ni to nije bilo loše mnogo, čak si, jesi i Fekever bio prvi kad si na kraju u tom trenutku? Ne, u tom trenutku smo bili drugi. Drugi. Ali već je taj bio projekat, znaš kako, bilo je dupla kruna s Partizanom, to su bile stvarno nekoliko jako uspešnih godina, pa onda je titula sa Feherom, pa kup, pa Liga Evrope, prva za mađarski futbal posle ne znam koliko godina, play-off Lige šampiona, pobeđivali smo klubove koje oni nisu u tom trenutku mogli da sanjaju. Izbacivali smo Bordo, recimo, Malme, PAOK, Ajek, igrali s Chelsea-im koji je svoju Ligu šampiona, Ligu Evrope te godine, dve utakmice. Bili smo jedini tim koji je bio neporažen protiv njih do finala u toj sezoni sa Sarijem kad su osvojili 2-2 u Budimpešti. Međutim, isteklo je taj trogodišnji ugovor, tako da kažem. To je bilo negde pred kraj tog trogodišnjeg projekta. I taj projekat je praktično već bio na samom kraju, što je sad i vreme pokazalo. Tako da je bilo neko nezadovoljstvo i sa moje strane i sa njihove strane i onda smo se razišli, kažem, jako prijateljski i relativno lako, jer udarili smo u plafon. Ja nisam želeo više da imam posao, da bi imao posao, a nismo se slagali kako to treba dalje da izgleda i zato smo se razišli. I nažalost, vreme je pokazalo, moju nažalost, ja sam proveo fantastične 3 godine tamo, vreme je pokazalo da sam bio u pravu. Od tada nisu ni blizu ničega, kamoli tih rezultata koje smo mi postizali tada. Inače, taj klub je onako tradicionalan klub, ali nije mnogo veliki klub.
Zašto to govorim? Jer sa jednim osvojenim titulom, jednim osvojenim kupom i jednim plasmanom u Ligu Evrope, moj stručni štab i ja smo najuspešniji u istoriji tog kluba. Jer je bila pre toga još dve titule, ali nikada nije jedan trener osvojio dve, i bio još jedan kup i bila jedna Liga Evrope. Ali niko nije spojio dva uspeha, a kamoli tri. Da. I nažalost, evo, Tavore već, koliko je to već godine, Tavore, kad to kažem, ništa, to je treći, četvrti, peti, šesti, ništa, ni blizu kup, ni blizu strašan stadion, novi i tako dalje. Ali dobro, i tamo se menjaju stvari. Tad je bio MOL, je bio moćna kompanija, je bila glavni sponsor kluba, a sad više nije. Sada je ta kompanija prešla u Ipešt i tu kreće jedan novi zanimljiv projekat. Jer Ujpešt je objektivno u Mađarskoj, Ujpešt Doža, nekadašnja, posle Ferencvaroš. Ferencvaroš je broj jedan, ali Ujpešt je, to su Zvezda i Partizan. Ne ni Debreci, ne ni Fehervar, ne ni niko treći, četvrti, tamo ima i Honved, naravno, koji je isto dobar klub, tradicionalno treći, nažalost, sada u drugoj ligi, a s infrastrukturom neverovatnom. Ali Ujpešt kreće i tom projektu će trebati godina, dve, tri da to krene, ali kad je MOL ušao tu, a ja znam tamo strukturu i kako to izgleda, to će sada pratite. Zasigurno će biti, sigurno će biti malo i gore i dole, ali eto njih za par godina gore. Znaš, kad si bio u Lokomotivi, radili smo tada prenose Ruske premijer lige i prosto smo se tukli ko će da radi tvoje utakmice, da komentariše. Pomenuo bih našeg legendarnog kolegu Žuleta svakako. Konkurencija je baš bila velika ko će da radi. Da, Žule radi. Tako da smo pratili smo tu tvoju epopeju tamo iz nedelju u nedelju. A onda kada si bio u Olimpiji, imao sam tu čast da radim i onu nesrećnu utakmicu pre i kup posle kada su te suspendovali. I dalje mi nije jasno da li su normalni, ali dobro, neću da se mešam u odluke kluba i sve. To je, eto, to je jedna epizoda koja meni mnogo pomogla. A stvarno mi je mnogo pomogla. Ja sam malo onog starog tipa, starog kova, da kažem. Recimo, ja nemam Instagram, nemam Facebook, nemam Twitter, nemam ništa. Jer ti postojiš, čovječe. Pa ja, upravo, bravo. Očekio sam to pitanje. Jer sam ga čuo, ima je moj kum jednu situaciju na tu temu, dobio to pitanje, dečko, pa ti ne postojiš. Kao, nemaš Instagram, ne postojiš. Ali je neispravno s profesionalne strane. Ja to moram sad da korigujem. I ja ću to morati da korigujem. Da nekoga zaposlim, ali ja to da radim neću. Nekog zaposlim, apsolutno. Da, nekoga ko će da vodi profesionalni taj neki nalog. Ne moj privatni, ali neko ko će time da se bavi, da se nešto tamo objavi i tako dalje. Ili to prosto mora. Pa to je deo tih trendova o kojima pričaš. Da, apsolutno. To je apsolutno deo. Ja ovo pričam sad kao svoju manu, evo javno. Mi je ozbiljna mana. Znači, neki marketing je užasan. Neophodan. A počeli smo od toga. Partizan dupla kruna, mađarska titula i kup i Liga Evrope, Rusija kup, Emirati dva kupa i Slovenija prvo mesto, praktično titula u rukama. Znači, ja sam radio u pet različitih zemalja, svuda trofeji, ali to tako ne zvuči, to tako ne izgleda, te reklame nema koja to prati. Mojom voljom i mojom greškom, ja sad kažem. I jednostavno, to mi je bila velika škola zato što sam tad shvatio šta su u stvari medije. I koliko čovjek u današnje vreme mora da bude oprezan. Sada da se ne vraća na celu situaciju koja je potpuno nebulozna i nema veze s istinom. I pre toga i posle toga stotine, hiljade igrača afroameričkog porekla sa najboljim mogućim odnosima koji me zovu kao oca starijeg brata, obožavaju, grle, ljube, bacaju i tako dalje. Znači, ali to tako izgledalo. To je tako izgledalo. Ta kamera izašla iza nekog ugla u tom trenutku i ja sam tad dobio lekciju za ceo život. Znači da živimo... Znači, izvini, molim te, za one koji ne znaju, prosto ima naravno i tih ljudi, dakle, optužen si da si vređao čoveka na rasnoj osnovi, što naravno svako ko tebe poznaje, to je totalno, ali vidiš, upravo si... To je tako izgledalo. Sam još pričam ovde što ću, to je tako izgledalo. I sad ti to objasni... U današnje vreme ti to objasni, to je postalo viralno, kako se to kaže. I kraj priče, gotovo, završeno. Vidim da se razumeš u te nove tehnologije. Pa mislim, to je deo posla, moraš da znaš sve te stvari. I to svog igrača, tako biš? Da. Znaš, otišao da se raduje, a mi jurimo titulu i tako dalje. Ja ga pozovem po nadimku, kako su ga zvali svi u klubu, na treningu svaki dan. Znači, ostane ti tu i u trenutku kad ti je puls verovatno 200, kad ti mozak ono, izađe ti to, bum, i to tako izgleda. A on kako je reagovao posle, je izašao u javnost? Najbolji čovjek, to je moj tata, to je džaba, ništa otišlo. Znaš kako to ide, demanti je, kakav demanti, to ne može da se... I uglavnom,
suština toga je da sam ja dobio super lekciju za sebe. Da od tada više takve greške nisam pravio. Znam da se sve snima, znam da se sve sluša. Znači, svestan sam toga svakog trenutka, osim kad ja ne pravim predstavu, a nekad je pravim, jer je deo posla, pa hoću da to izgleda tako, zbog publike, zbog tima svog, zbog poruke, zbog čega god, onda apsolutno mora ruka tu, mora ovako, mora onako, zna se kako to ide. A to je deo sporta, sve kada igraš tenis, mali fudbal, šta god, ne možeš da živiš, da igraš sporta, da ne opsuješ ponekad, to gledamo, ali tako, svakodnevno. Pa na dvojici, kako komuniciramo, cenzurisili nas i u svakoj situaciji. Ali u krajem slučaju, deo je naše kulture. A, znači, kad te neko pita što... Kakvi bismo bili Srbi bez psovke, ali... Što igrači na terenu rade ovo, rekao, pitaš me što to rade. Ne znam šta ti kažem, stvarno. Nama je teško kad imam mikrofon da se... Znaš gdje su program, ali... Plus oni Italijani nešto čitaju sa usena šta je ko rekao i tako. Jednom sam sedao iza kapela pre 150 godina, tako mi je bila pozicija, i slušao šta priča igračima. Sada iz ove pozicije, on ne bi izašao na teren. Znači, nema šanse. Pritom bilo je par koji su generirali zaista. Samo mogu staviti u zatvor za to. Da, da, da. Ali baš to što izgovorio tokom utakmice, ti si u fazonu danas, joj. I posle, zašto mi fali to vreme? Zašto sam nostalgičan za tim starim fudbalom? To si zvezda mojih vesti, ne bojiš. Znači, čovjek je ladno stavio u vesti da sam veliki protivnik VAR-a, ali da na moju žalost VAR će ipak ostati u premijer ligi. U vesti je stavio. Ja moram da se složim s tobom, kada smo kod toga. Evo, vi se razložavate, šta je? Bravo, evo, ja moram da držim ruku, evo, ovako sada. Vodio sam i dan danas, vodim ratove sa ljudima na tu temu, ali zaista, mislim, okej, možda je malo poštenija, nisam siguran uopšte ni u to. Nije tehnologija kriva, ljudi su krivi. Ljudi su, pa naravno, ljudi su uvek, mislim, ali... Školujte ljudi, da će biti tehnologija. Sad ozbiljno, zašto ja zastupam taj stav? Svi koji se bavimo fudbalom, uključujem vas, novinar, sve, postoji jedan moment zbog čega se mi svi bavimo. To je jedna vrhunska emocija u sportu, to je postizanje gola. Ti si sada... oduzeo to, da sada se više ljudi ne raduju golu, nego se zabije gol, onda stanu, onda se čeka 10 sekundi, 20 ili 5 minuta, zavisi u kojoj ligi, i onda on kaže, VAR, gol, i onda ti igrači kažu, jee, veštački. I meni je to katastrofa, meni zbog toga najviše smeta. Ovo sad, ove linije, offside i ovo ono, sve to manje više. Ali to što si udario na, u stvari, esenciju fudbala, to je postizanje gola, na vrhunsku emociju, na najveću radost koja postoji, meni je to ono... Ne bi ništa više dodao. Ne, meni je to... A to je i ključni argument bio Wolverhamptona za tu žalbu. Meni je to užas neprihvatljivo. Oni su to i izneli, ubili ste radost fudbala. Ja sad pričam iz svog ugla trenerskog. Zabije moja ekipa gol, ja odmah gledam analitičara, a on kao brzo ide tamo na onaj tablet kompjuter i kao... E, šefe, u redu, nisam siguran. Ne znam, vidjet ćemo sad ovo. I onda kao, pa dobro je, i onda mi kao, ok, dobro je. A tebi se telo raspada izvuka dok čekaš. Da uklizam u teren, da se radim golu, kako ti kažem. Gol je, ono. Tako da se tu slažem, stvarno. Da. Mislim, nisam ono generalno skroz protiv, ali suštinski jesam. Da, tako da kažem. Nek se nađe neka malo, nek nešto tu smisla bolje malo to. Pa kad bi bar našli neko rešenje, neki softver ili šta god, da to traje bukvalno 2 sekunde kad bi toliko napredali, pa ajde, te 2 sekunde da izdržiš, znaš. Znam, nemaš idealne uslove nikada. A znam, mislim. To ti je kao matematika, samo imaš 5 nepoznatih. Mislim, nema šanse. Da. Marko, znam da imaš, naravno, ti si prvo jako mlad, Bogu hvala i pred tobom je velika trenerska karijera, nadam se, imaš normalno velike ambicije. Ambicija ti je da budeš normalno trener u nekom velikom klubu i znam da si odbijao razne neke sada ponude iz Mađarske, Grčke, Poljske, šta god, nije bitno. Na kraju si ipak odlučio da prihvatiš ponudu koju ti je poslao CSKA, iako si umeđu vremenu imao još i iz Rusije neke razne ponude. Šta je bio razlog na kraju? Zašto si se odlučio baš za CSKA? Ogroman klub. Ogroman klub. To je CSKA je CSKA. To je pod broj 1. Veće Lokomotive? Apsolutno. Apsolutno, to ne može da se poredi. Ne može, ne može. To je... Spartak i CSKA su Zvezda i Partizan. I možda i čak, ajde kažem, tu, možda i veći. Tu su, ali osvajač evropskog trofeja, mnogo titula, mnogo kupova, armija navijača, bratski klub sa Partizanom. Postoje jasni odnosi navijački Partizan, CSKA, PAOK, Spartak, Zvezda, Olimpijakos. Da. I to nije igralo malo ulogu, u mojoj odluci. Jednostavno, mnogo veliki klub, mnogo veliki izazov.
i mnogo dobra šansa da se ponovo napravi jedan uspeh i onda idemo dalje. Ja ne bih rekao odbijao za ove ponude, jer ja svaku ponudu respektujem. Zaista, svaku. Što ne znači da ću da prihvatim svaku. Ali svaku respektujem. Jer kada neko je uložio trud i neko vreme ili te ceni iz bilo kog razloga i pristupio ti sa željom da te angažuje, to što se mene tiče uvek zaslužuje poštovanje. Moj stav je da sa svakim razgovaram, svakoga uvažim i sva vrata ostavim otvorena. Jer ti nikada ne znaš u karijeri kako će ići put i da li ćeš iz nekih svojih razloga nekada poželjeti i kako se stvari menjaju. Po ligama, neke lige su bile, evo, ajmo uzmemo ove Emirate za primjer, gde sam bio poslednji. Pre 20 godina, amaterizam. Danas, mi smo recimo igrali, evo, primjer radi po pripremama ovde po Srbiji, bili smo tu u Pazovi s našim superligašima, nije bitno, neću ih navoditi imena, mi smo pobeđivali te utakmice sa 2-3-0 bez problema. To je bilo nezamislivo pre 20 godina. To je bilo nezamislivo, apsolutno nezamislivo. Tamo igra po 10-12 stranaca ozbiljnog nivoa. Direktno iz Premier Lige Engleske, direktno iz Španije, iz Italije, plus Brazilci, Argentinci i tako dalje. Zašto sve to priča? Menja se. Tako se menja i mađarski futbol, i češki, i poljski, i ruski i tako dalje. Sve se menja i... Pa sve novac, hvala Bogu, ali... Da. Ono što je teško za naše trenere, nažalost, a ja sam tu investirao neko vreme, to je da se uđe na zapad. Kad pogledaš objektivno, čak, nažalost, iz ove velike naše bivše igrače koji su treneri, koji su ranije imali ulaz po neko, skoro je nemoguće. Na današnji dan, ako geografski gledamo, vertikala od Beograda na sever, ja mislim da sa leve strane nema ni jedan naš trener. Ja kažem naš, ne mislim na Srbe samo, ekskluzivno. Mislim i na Mađare, i na Poljake, i na Čehe, i na Ruse, i na Turke, i na Grke, i tako dalje. Ako možda, to su stotine milioni ljudi na tom području, to je prosto nemoguće da nema tu neko koji ima kvalitet, ali jako teško. Verovatno ima poneko, sad ajde, verovatno je poneko prošao negde. Ali ovo je jako teško ući na zapad, to je prosto tako. I tu se fudbal menja, malo se raslojava, otud i taj pokušaj Superlige i svašta nešto tu se događa, fondovi kupuju klubove, amerikanizacija fudbala i tako dalje. Svašta tu nešto ima što čovjek treba da prati i da bude u toku da bi se adaptirao i da bi bio na tom nivou. Ali s druge strane ja imam jednu prostu teoriju, ja idem tamo gde mi ljudi poštuju i hoće. I eto, odgovoran na pitanje otkud ja sad u CSKA. Oni su pristupili s izvanrednim projektom, s izvanrednom ponudom, mnogo veliki klub, osjetio sam poštovanje, osjetio sam želju da budem njihov trener, pravu onako želju i mene to strašno motiviše da im ja to vratim, dvostruko. Da, pa dobro, mislim, kad sam rekao odbio, naravno, nisam mi se kao pali, ne zovite me više, naravno, tako kako si, svakako da će svakom pristupiti na isti način. Ali CSKA ima jednu dosta onako lošu sezonu za njihove standarde, je li tako? Za njihove standarde. Tako da, kada pogledaš sa te strane, nekako je dobar trenutak da dođeš, dakle sad, da im pokažeš kako se to radi. Do sad sam išao u velikom broju slučajeva, najteži mogućim putem. Posle trijumfa, da. Znaš, treba dođeš posle titule, osviš titulu, kažeš, pa dobro. Možda osviš samo Ligu šampiona, da je bio uspeh. Evo sad se desilo u Emiratima. U Emiratima smo osvojili smo više bodova nego prošle godine. Dali smo 30 golova više nego prošle godine. Osvojili dva kupa. Ali nismo bili prvi, bili smo drugi. Zašto je Vasal imao strašnu sezonu sa Milošem Milović. Znači, ljudi su igrali neverovatno, imaju iskusnu, dobru takmičarsku ekipu, fenomenalno. Nismo bili mi drugi što smo bili loši. Što oni bili strašni. A mi smo bili mnogo bolji nego prošle godine. Nije dovoljno. I zato je možda dobar moment za CSKA. Dobar moment jer je to veliki klub i taj klub ne trpi šesto mesto. I ja se s time slažem. Ako ideš, a evo, možda sam se ja tako profilisao, možda ja tako hoću, možda me tako i biraju klubovi, ili je to sve vezano, ja već, ajde kažem, tu uključujem i Vojvodinu, jer je zaista Vojvodina veliki klub za mene. Od Vojvodine, to je bilo 2012. 13. do danas, to je već, znači, dobrih 12 godina, 11-12 godina, ja samo radim u klubovima gde su najveće ambicije, na tom nivou. Znači, mora da budeš šampion, mora da osvojiš kup, mora da igraš u Evropu. I meni to prija. A to je tvom biću, jer ti zato i nisi nastoji da igraš futbol. Da. Jer si znao da imaš do vrha. Da, verovatno. Ti samo pucaš ovo i znaš na najviše. Meni to strašno prija. I zato možda neki klubove nisam ni otišao, koji su možda lige atraktivnije malo u ovom trenutku, inače Ruska liga bila šesta liga Evrope pre ovih događaja. Znači, tu nema dileme o toj ligi. Kad ste vi radili prenos, bila liga fantazija. Sad, verovatno je malo pala s kvalitetom, ne verovatno, sigurno je malo pala, ne mnogo, ali je pala malo.
ali su neke lige, kažem, atraktivnije, možda što su zapadno, ali sad ja ne znam da li je klub koji je, ne znam, će se boriti za između 8. i 12. mesta. Naravno da znam da to mora bude ulaz za mene na to tržište, da ne mogu da uđem tamo odmah u veliki klub, ali trebala bi možda adaptacija, da kao u redu da igraš nerešeno poraz, nerešeno pobeda. Jer meni nije u redu, ja sam tako formirao, hoću da pobedim svaku utakmicu. I zato mi odgovara, sad da se vratim na to. I uvek sam išao sa tim najtežim putem, sad je ovo dobar moment. Sad je dobar moment, jer CSKA ne trpi to, nema šanse. Mi moramo da napravimo rezultat sledeće godine. Iako nije imperativ, ljudi to ne traže. Oni čak naprotiv imaju mladu ekipu, kažu ajmo u drugoj godini, ajmo sada pripremimo, pa u drugoj, ja se slažem. Ali negde je moje intimno, ja ću pripremati i odmah u prvoj ako može. To je stvarno super početna pozicija za tebe. Jeste, da. Imam jedno pitanje za CSKA, ali prvo da kažem da smo svi baš navijeli za taj italijanski transfer koji dan danas ne znam što se nije desio i mnogo smo se radovali tome, ali CSKA, pomenuo si Duška Vujoševića, sećaš se one njegove epizode tamo i turneje po Americi i pobjede koje je tamo ostvario i borba za vlast u upravi kluba u to vreme koja je praktično kraju presudila da su ga oterali bez ikakve šanse i sve. Kakva je situacija u CSKA sada? Pa dosta je stabilna sada, dosta je stabilna situacija. To su neki ljudi koji su u klubu, boga mi, više od 20 godina. Čuveni je Evgenij Giner koji je predsednik kluba još iz vremena osvajanja Lige Evrope i neki njegovi tamo Roman Babajev, saradnici i tako dalje. A ima i jedna nova grupa mladih ljudi, nekih ekonomskih specijalista koji su jako, jako, jako moćni ekonomski. Oni su, kaže, mladi, jako mladih, 38, 39, 40 godina, dosta moćnih i uticajnih u Rusiji, koji pomažu praktično klubu s polja, sa strane, finansijski, organizacijalno i tako dalje. Tako da oni to jako lepo sarađuju između sebe i mislim da će tu biti jako dobra saradnja. Nadam se da će biti jako, jako dobra saradnja. Veliki je to klub, stvarno je veliki klub. Ja sam tamo živeo 3 sezone, skoro 2 godine. 3 sezone što se desilo onih posljednjih 8 kola COVID-a, pa cela sezona, pa 3. sezona. Upoznao sam i taj market i sve, ja mogu tačno da ocenim šta je Spartak, šta je CSKA, šta je Lokomotiva, šta je Dinamo, šta je Zenit, šta je Krasnodar, šta je Rostov, Rubin i tako dalje. CSKA je mnogo veliki klub. Jesi sanjao o tome da ćeš imati večitog rivala u svom najvećem suparniku s druge strane, eto, sudbina je tako htela. Je li dovoljno velika Moskva za vas dvojicu, recite meni? To je jedna zanimljivost, da mi se znamo, mi smo i drugari, znamo se preko 20 godina. Družili smo se i po Beogradu i po Italiji i tako dalje i evo sad se tako desilo da on vodi Spartak, ja CSKA, on je bukvalno u Zvezdi, ja sam bukvalno u Partizanu ruskom i to će sigurno biti zanimljivo i ovde u Srbiji, medijski, bit će sigurno i tamo u Rusiji. Mislim, sad samo moram da kažem, sad slušam vas dvojicu i kao da čitam one portale gde ti da onakav naslov, ludilo, i onda čitaš i ne znaš o kome se radi. Vi ste pomenuli da je Deki Stanković. Deki, ti ba da znaju. Ali ti si stariji, malo sporiji, mi mladi, tako reagujemo. Ja popiznim kad ne vidim o kome se radi, brate, moram da znam o kome. A ti treba ti u Zagradi video slika, to ti treba. Stavi mi, naravno, plus u sanci. Jo, ovaj čovek, ja ne znam. Inače ne otvaram. Deki je došao 10 dana pre mene u Spartak, ja u CSKA, imamo i Sašu u Nižnom Novgorodu, isto. Tako da, Znači, gore će Rusija. A ne futbolski sada, žive si u Moskvi 3 godine kad si bio trener Lokomotive. Sad si već bio tamo. Kaži mi, kakva je razlika u životu, u gradu, u sferi? Pa sad nisam vidio, duše, bio sam samo 1 dan sada. I bio sam u centru tamo gde sam i živeo, baš tamo oko Kremlja, ja sam tu i živeo. I leto je, svi su na ulicama. U Rusiji inače, kada je to maj, jun, jul, avgust, ajde kažem donekle septembar, to je ono, svi polude. To je čim je malo sunca, toplo, oni su svi, ono je to bukvalno tako, oni su svi na polju, to se idu, restorani su svi ovako, to je žurka dan i noć. Jer posle dolazi onaj period kad je hladno i kad objektivno to ne može tako. Tako da se sad, ovog trenutka, tamo apsolutno ništa ne osjeća. Ja sam prvi put bio, nisam bio od kad sam otišao, to je bilo 1 mesec pre početka ovog rata. I sad sam prvi put bio, odletao sam pravo iz Emirata i nisam ništa osjetio tamo. Sad, verovatno da ima nešto, pretpostavljam, ne može biti da je tu negde ono okolo. Mislim, geografski mi kad gledamo, taj rat je ono na pola puta od Beograda do Moskve, ono kad brojimo kilometra. Tako da kažem, jednako je udaljen od nas i od njih, ali ima jedna bitna razlika, mi ne učestvujemo, oni učestvuju.
Tako da, vrlo verovatno da možda se nešto osjeća u društvu, neka atmosfera. To ćeš da vidiš kad malo neko vreme provediš. Pa kad malo budem duže, jer, znaš, to je kao dođeš u Beogradu u Knez Mihajlovu, gde sam ja bio. I tu na trg i tu vidiš neki drugi svet koji, ono, ima svoj život i vratno... Misliš samo Rusi? Pa da, i ne samo to, nego, znaš, i ti ljudi koji se tu kreću, to je neka, ajde da kažem, ruska klasa koja je drugačija, a ovo vamo, znaš, treba videti malo, ono, da. Verovatno ima neki posljedica, pretpostavljam da ne može biti da je baš sve normalno, eto tako da kažem. Ali opet si anti-trendsetter, znači, svi Rusi dolaze u Beograd, a ti si rešio da ideš u Moskvu, nikako da uhvatiš korak sa svetom. Svi Rusi su prvo u Dubaju, znači, u Dubaju... Ovo su drugi Rusi. Naši su bolji. Prevazišli su, po poslednjem nekom tamo istraživanju su prevazišli broj lokalnog stanovništva. Da, da. Pa dobro, inače Dubaji svaki deveti je lokalac. Tako, u Oštu Emiratima, da. Mislim da je oko 11 miliona stanovnika, u najboljem slučaju 1.200.000 lokalaca. Tako. I oni su građani drugog reda, to je nalazi svega. Indici su u ogromnom broju tamo i sada je u Rusiji. Rusa ima preko 1,5 miliona tamo. Nevjerojatno, svuda čuješ ruski. Da, a kaži mi, pošto, mislim, prosto tako funkcioniše planeta sada, jel misliš da može da ti bude eventualno u tvom CV-u u jednom trenutku antireklama to što si bio trener u Rusiji u over sa vreme? Jeste, rad počinje. Mislim da je bliže nego što si mislio. Vežba za paradu sutra. Ne mislim. Miše, može da mi bude smetnje, kao što sam ti rekao, to što sam i odakle sam, to jest. Dobro, to stoji pa stoji, to je ovako. Jer je, znaš kako, tamo ima puno Španaca, Italijana, raznih trenera, Čeha. Međutim, oni svi kad odu iz Rusije, oni odu u svoje te zemlje i oni rade. Evo ovaj mali Abascal koji je vodio Spartak do skora je uzeo Granadu juče. Ni manje, ni više. Da. A u krajnjem slučaju, ohrabrio me i moj komšija Dejan svojim dolaskom. Da, da. Ako njemu ne bude smetnje što je bila meni. Da. Pa dobro, mislim, prosto znaš kako to danas, kako ljudi... On ima malo bolje veze te u futbolu od mene, tako da valjda je dobio dobru informaciju. Može si gradi po Moskvi. A ne, sad ozbiljno da kažem, mislim, ne mislim uopšte o tome na taj način. Ako to nekom bude, onda i ne treba da budeš tamo. Apsolutno, to sam teo da kažem, da. Jer sam razmišljao dosta na tu temu i onda sam došao do tog zaključka. Opet ono, kome ja tu treba da se dopadnem, ako to nekom nešto smeta... To znači da onda nije... Nemoj mi da me uzimaš nikad. Tako, nije dobra sredina, onda za tebe, da. Svaka vrsta tih, ajde kažem, za mene su to rasizam i fašizam i tako dalje. Sve te, ja se ježim od tih, od svake vrste, ajde kažem, bahatosti i taj sileđistva. Budemo normalni ljudi, svako da radi svoj posao, budemo ono što se kaže, i ne samo u poslu, nego da ne budemo ono čovjek čovjeku vuk, što se kaže. I kad ideš ovaj? Druge neke osobine da promovišemo jedni kod drugih. Idem 19. juna, idem uskoro, da. I počinje, dakle, sve pripreme? Pripreme mesec dana, 20. jula počinje liga, posle toga odmah i kup i kalendar već je spreman, čeka se samo izvlačenje još parova. Biće zanimljivo je da igramo taj bratski turnir kod nas u gostima. Igraju Dinamo Moskva i CSKA Moskva i dolaze OFK Beograd koji je bratski klub s Dinamom i Partizan koji je bratski klub s CSKA. I onda igramo svi između sebe, tako će mi prvo... Kako porodična... Kaže za koga ćeš da navijaš, ali neće. Prve prijateljske će mi biti, još kažu da će biti pun stadion, oni očekuju protiv Partizana, tako da... Eto, to je početak. Hoće da istave sad u ovaj... Nešto se priča da je moguće da će da uđe u kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Ali nisu zatvorili lonče, baš je kao... Istina, ali kako ti kažem, naš FIFA, Infantino, šta odlučuju, to je zaista više nivo svega. Mislim, realno je moguće, pre nego UEFA. Ali kako preskočiš UEFA da bi igrao kvalifikacijama FIFA? Mislim, treba sačekati prvo da se završi evropsko prvenstvo, pa da vidiš šta su smislili za dalje. Mislim, evo radimo ove kvalifikacije svetskog prvenstva, afričke zone, ne znam šta ti kaže, ne bojiš. Blistave odluke. Blistave odluke. Ja sam pročitao jednu izjavu posle ovog mog potpisa, pre dva dana, koja mi dala neki, pošto sam ja po prirodi optimista, volim da verujem da će bude dobro, pa me je ono iznenadila, a dolazi od vrlo ozbiljnog čovjeka, nije neozbiljan, Djukova, predsednika Saveza Ruskog, jer je 100 puta intervjuisan na tu temu, kad se vraćaju klubovi i reprezentacije, on je uvijek do sad bio kao, čak je bilo ideja prelazak u Aziju, pratite to sve i tako dalje. Sad je prvi put, pre dva dana, nađete to, dao intervju i rekao je kao, mislim da kao, očekujem sledećeg leta, tako, nekako jako optimističu. I ovaj ga novinar pitao kao, na osnovu čega to? A on naravno ono šmekirski odgovorio kao, ma ne, nemam nikakve informacije, prosto neka intuicija mi tako govori. E sad, hoću da kažem, takvi ljudi, znaš, ono,
A do sada je uvijek bio ono kao nemam pojma kad se završi, kad do... Sad, ili se meni dopalo što mi odgovara sada je to tako, pa sam je možda ja... Pa da značaju to izjaviti. Ne bi on zagrebao tu temu da, tako da, da nema da, nešto. Znači, a nikad nije do sada. Pa to. Sličnu izjavu i CSKA Basket, isto, učesnici Euroligije, nisu rekli ne ni da, ali neki optimizam postoji. Da, očigledno dakle, da traju pregovori. Da, nešto se tu da, verovatno da, negde iza da, događa, da, sad što mi ne znamo. Tako da neka završe da su bili prvo, pa će onda da bude pa, sve. To je najvažnije. Da. Tako da ništa, vi rokujete sada za Evropu, znači dakle, to sad deluje da će biti... Ja sam stavio bonuse za Ligu šampiona. Pa eto. Oni me gledaju, okay. Pišite vi to. Eto vidiš, viš ko zna čovjek prvi. Ne salomiri. Za svaki slučaj. Da. Dobro, ništa Marko, imaš još nešto što bi... I nećeš ga pitati ništa za reprezentaciju Srbije, čutat ćemo o tome kao da se ne dešava to. Mm. Ignorisat ćemo tu situaciju. A što biće da je? Pa ne znam, pitam. Da, šta ćemo na Euroligi? Nemam pojma, ne znam, stvarno. Ja sam uvek, kažem, optimista. Pre Katara sam isto tako govorio. Ja pre svega mislim da mi dalje imamo vrlo solidnu reprezentaciju. Da ne kažem i više od toga. I da je stasala. To sam govorio u stvari pre 4-5-6 godina. Jer to je okosnica oni momci 9-4-5-6. To su one dve generacije što su osvajale 9-4 evropsko, 9-5-6 svetsko. Oni su jesu za neki top rezultat bili jedno vreme mladi, ali evo, sad su imali jedno takmičenje, ok, nije bilo najsjajnije, ali iskustvo, drugo, treće, ja mislim da su zreli. Ja verujem u te momke. Pa dobro, ali ono što si ne verujem u improvizaciju, ne verujem u to da bilo šta što se događa oko reprezentacije, a što nije vezano direktno za ozbiljan rad kad je u pitanju struka i fudbal, da može da pomogne, mislim da može samo da odmogne. Znači, te momke treba izolovati, pustiti ih, kada kažem momke, mislim, igrače, mislim, i stručni štab, da se bave samo onime čime treba se bave, a to je svoja mikro. Jer mi nećemo ni zbog jedne izjave više manje, niti bilo čega drugoga tamo proći bolje ili lošije, nego zbog svojeg nastupa, onog performansa na terenu. To je suština, znači to je cela priča i... Znači da se ne dešavaju stvari tipa u Kataru što je bilo i tako dalje. To je amaterizam, to je nedopustivo, to je kako bih rekao, to ne sme, takve stvari ne smeju. To se ne radi. Ok, sve to ja su da... Ali to se zna kako se radi. Imaš ljude koji su za to zaduženi. Pa i vjerojatno vi znate, imali ste vjerojatno u nekoj fazi karijere neku situaciju da radite nešto slično, kako se to zatvara, kako se kontroliše, kako s kolegama, kako s redakcijama. Mora se obezbedi, a ne mislim samo na medije, nisu medije problem. Medije su, to uvijek se stavlja na medije. Medije uopšte nisu problem. Medije mogu budu sjajan saveznik. I treba da budu. A to treba napraviti. I ne samo mediji, nego treba pre svega se dobro igra. To se ne radi dobro nikako po tom pitanju što pomenješ, taj odnos sa medijima i tako dalje, ima mediji koji jedva čekaju da će reći. Da, naravno. Bukvalno. Pa ništa drugo ne rade, samo to. Pa. Znači, to sve može, to ozbiljni sistemi, sve mogu da stave pod neku kontrolu, ovakvu ili onakvu, ali to mora ozbiljno se radi. Mislim, ne može to, kako bi rekao, ali nije pitanje medija, pitanje je pre svega igre. Znači, jednostavno, moraju da imaju fokus na ono što je najbitnije, a za mene je najbitnije, kažem ponovno, performans na terenu. Da bude dobra organizacija u svim segmentima igre, u prekidima igre, u organizaciji napada, u zoni, u presingu, u svemu tome, sada ne ulazim sad tu široko u te stvari, jer mislim da naša ekipa ima potencijal. Ne kažem da možda budemo možda prvaci sveta Evrope, ali zašto da ne? Moramo da mislimo da možemo da bismo nešto i napravili. Think big, što bi rekli. Pa naravno, ako ne mislimo. A imamo komšija naša, evo ja sam imao sreću pa sam radio sa Čarlijem Vedranom Ćorlukom u Lokomotivi kao igrač, a posle bio u mom stručnom štabu. Su proveli dosta vremena na tu temu hrvatske reprezentacije i tog kulta koji su stvorili. Oni pre svega imaju to. Da. I tamo nema. Tamo ima 3-4 igrača, ima ako si ti došao u reprezentaciju, nosi igrač i sad ti iskačeš tu po bilo čemu iz toga. A oni ga izbacuju iz reprezentacije, oni idu kod selektora i oni ga izbacuju. Kogod da je selektor, oni dolaze i ovaj ne može više s nama, on nije deo grupe, doviđenja. Mi to imamo kao narod da smo ono, hoćemo svi da budemo dobri sa svima, da smo... Nema tu kompromisa. Tamo ako bilo ko, bilo šta narušava, da li je to način igre, ponašanja, bilo šta, ovi koji su kapiteni i vođe reprezentacije, mora ga izbaciti odatle, ga sklone. Bukvalno. To što nema repova, znaš, tamo, nema ti situacije da moraš da odiš računu svakome da. I to i, znaš, kako šta će ne zadovoljavaju se nikakvi normalno. Interesi spoljni, normalno, to nema, to je jedina razlika. A kažete mi drugu razliku. Da. Mentalitet smo sličan, komšije smo, to je tu, živjeli smo mnogo godina u istoj državi, to je sve manje više tu. Oni stalno, treći, drugi, prvi, treći, drugi, mi ne možemo da izađemo iz grupe, ne možemo ubediti niko.
A sama igra? Ajde, sama igra isto tako, nisam mnogo ispratio, čak ovu utakmicu sam gledao samo tamo Austriju nekih posljednjih pola sata, jer sam bio u putu. Bolji deo si uhvatio. Da. I tad nije to tako loše izgledalo, ali čujem da je prvo poluvreme bilo jako slabo. A nije to pitanje jednog poluvremena ili jedne igre, nego mora da nađemo neku stabilnost. Mora da nađemo neku stabilnost, neke izbore, kad su igrači u pitanju. Pa evo, sad ajmo opet na tu Hrvatsku. Pa promeni se po neki igrač, ali Kosturo, ja možemo, verovatno svako od nas može sada da izrecituje ovde prvih 11. Sa jednim znakom pitanja ili dva. Neka rotacija. I to je tako godina. Ja ne mogu kažem šta je kod nas ono prvih 11. Ili prvih 12, 13, ili mnogo se rotira i tako dalje, ali mislim da su dobili iskustvo ovo u Kataru. Pixi ima neku tu, kako bi rekao, to sam govorio i pre Katara, ima, to još iz igračkih dana, tu neku nosi tu veličinu sa sobom. Ima karizmu. Tako da kažem, harizmu neku, specifičnu harizmu, neku koja se nekom dopada, nekom se ne dopada, ali on to ima nešto i on ume s tim momcima tamo, to očigledno da je našao neki put sa njima. Ovi saradnici oko njega bi trebalo daju dobar doprinos, jer on, kao on, nosi tu harizmu, tu pojavu, ali ovi saradnici koji su oko njega bi morali da daju jako dobar doprinos u tom stručnom delu, tim stvarno trenerskim detaljima i onda uz neki malo splet nekih okolnosti. Ja ne mogu nas nikad da nas otpišem, ne znam, ne mogu da prihvatim da mi kao idemo tamo i ne možemo ništa, ne znam, onda nemoj ni da idemo, onda bolje da se otkažemo danas. Naravno, teško je Engleska, okej, Danska, Slovenija, pa još teža Danska. Da, ba mislim, sve je to, kako bih rekao, teško je, sve je to teško, ali u kom smislu teško, to je fudbal, mislim. Malo zategnuti tu fazu odbrane, se ne primi puno golova, mi uvijek možemo damo gol. Mi imamo potencijal ofanzivni gore, fenomenalan i kažem, malo neki splet okolnosti, ne znam. Tamo može bude puno naše publike, jer se igra u tom regionu gde naša dijaspora dominira, tako da kažem. Što opet nije mali faktor. Ajde im poželimo da budemo pozitivni. A šta će biti sad, ne znam, ja ne volim to prognozirati. A kako gledaš na ovu stvar da su naša dva najbolje igrača iz Saudijske lige, da nismo stvorili bekove, ne znam, više od 10 godina, da ne mogu da igraju dva naša špica, obojica bivših igrača Partizana i ostale bajke? Ja mislim, ne mogu. Što ne bi mogli da igraju? Zaista ne znam, ali postoje neko mišljenje da to ne može. Pa to je zato što se svelo na taj neki nivo, kafane i ulice. Da. Misliš da je problem Saudijska liga? Ozbiljna analiza se rade drugačije. Mi radimo Saudijsku ligu redovno i to je spektakl, mislim, zaista. I ovo što si pričao za svoju ligu... Bio sam tamo. Saudija, Katar, Emirati, to je jedan market. To su tri zemlje, jedna do druge. I kao tržište, oni funkcionišu kao jedno tržište, u svemu. Pa i u futbolu i u sportu. Pogotovo sad, pošto su politički našli način kako da funkcionišu. Da, bili su čak tamo Katar, Emirati, neki razlike. Saudija, sad su svi su kako treba. Ja sam igrao taj Katar Emirati kup protiv Duhajila, svoj je taj peh. Znači, kao prijateljstvo, braća i tako dalje. Jer to u suštinski jeste jedan narod. To su Arapi, to je arapski narod tamo. Različita plemena, ali isti narod. I ta liga je strašno skočila, to je nevjerovatno nešto. Sad to, ko igra, gde igra, opet kada sve se menja, to se tako menja, pa ja ne vidim tako. Ja vidim da su njih dvojica možda ponajbolji igrači u našoj reprezentaciji. Apsolutno, zaista. Znači, meni je Sergij najbolji igrač lige. Zato kažem, to su neka opšta mesta, kao, on je u Saudiji, ajmo sad tu da ga stavljamo po znak pitanja. Ne, nego ga gledaj kakav je, ako vidiš da je dobar, konstatuj da je dobar, a možda igra i u Srpskoj ligi grupa Beograd. Ako je dobar, dobar je, kraj priče. Mi nekako od toga bežimo, od neke... Od istine, eto kako bih rekao. Ne znam, to nam malo smeta u fudbalu. A možda i sa druge strane postoje problem, možda u toj glavi njegovoj postoji neka barijera, neka blokada da kad igra za reprezentaciju prosto iz nekog razloga to nije isti čovjek. Pa ja ne mislim da je to psihološko. Ne znam. Ja mislim samo da treba da... sve vreme pokušavam da budem ono maksimalno korektan pa biram reči. Treba da se svako od njih stavi u najbolju moguću funkciju. Znači, treba da se odabere... To je suština fudbala. ...model igre, način igre, koji će odgovarati najvećim kvalitetima naših najboljih igrača. I onda, ako je to tako, ne postoji nijedan razlog da se on ne bi osjećao komforno ili da ne bi imao neki zarez u glavi. To ne mislim sad za ovu našu reprezentaciju, to generalno, uopšte. Kakav mu razlika? Ne, naprotiv. Ja znam te momke, ja ih poznajem lično. Evo, garantujem vam ja.
da jedva čekaju da dođu da igraju za reprezentaciju. S tog aspekta su, neću reći tu reč patriotu izlizanom, koja je ona puno izgubila smisa, ali imaju osjećaj, imaju pripadnost, hoće, nema šanse da neće. To su neistine, to nisu istine, znači i to nije način da se o njima uopšte razmišlja i da se priča, kao neće. Ne, nije tačno da neće. Možda postoje nekada razlozi, konkretni, sportski razlozi zbog kojih ne mogu da pruže to što treba da pruže. Ali da neće, nema šanse. Ja ću ih braniti ono životom, što se kaže uvek, jer ih poznaje. Ne postoji ni jedan od njih koji će doći tamo, odvojiti sad od odmora mesec dana, ići na pripreme, ići tamo i kao neće da igra ili je nešto. Ako, a s druge strane, ako se pojavi, rekao sam malo prije, kako se to rešava, jer ima kapitan, jer ima zamenik, jer ima tih 3-4 lidera, taj ide kući odmah, doviđenja, nema kompromisa, nećeš s nama, ne moraš, zdravo. Ja slažem se, apsolutno, dakle, postoji taj narativ, kao fudbaleri, manekeni, šetkaju se i tako dalje, to apsolutno u razgovoru, ja isto znam veliki broj tih pomaka, znam koliko se lože, bukvalno, da igraju za reprezentaciju, ali vrlo brzo dođe do nekih momenata koji mogu da utiču destabilizujuće na tu njihovu psihu, odnos medija, odnos navijača, oni čitaju, oni gledaju i koliko si snažan psihološki, mentalno, toliko dozvoljavaš se, ne dozvoljavaš sebi to da utiče, ali neki jednostavno prsnu. Tu se apsolutno slažem, jer tako je vreme, tako je vreme. Ja ne čitam, na mene ne utiče, ali nisam ja bitan. Da ti ne postojiš, to smo već. Bitno je što ti momci, a ne, ali ti momci zaista koji imaju 20 godina, recimo mladi, 21, 22, njemu je važno, on traži neku potvrdu, afirmaciju, onu pozitivnu afirmaciju o sebi, on mnogo voli da pročita lepo, dobija samopouzdanje i tako, i onda dođu i kritike, dođe ovo, može to da utiče na njih, ali opet, to je posao, opet kažem, ozbiljnog jednog štaba, ozbiljnog saveza, ozbiljnog kluba, to sve spada u deo posla. Se baviš time, da ti igrači, da im se to objasni, da se razgovara, jer živi su ljudi. Koliko god mi živimo u ovom medijskom vremenu, koje je meni zastrašujuće, ali i dalje smo ljudi. I dalje kad ga zagrliš ili kad mu udariš ćušku ili šta god, šta treba u tom trenutku, i dalje je čovek preko puta tebe, nije robot. I dalje može da im se priđe, to ću da kažem. Može 100%. I dalje je čovek čovek. Tako da treba se bave samo njima. Da ih dovedu u najbolju dispoziciju, njihovo najbolje stanje, mentalno, psihološko, fizičko i igračko. A kaži mi, samo evo za kraj, mada pretpostavljam da znam koji je odgovor. Ti, klupa, Srbija. To je, mislim, kako bi... To je ultimativno, verovatno. Apsolutno, jednog dana bi apsolutno volao. To je, mislim, ja sam Srbin, Beograđanin, rođen sam ovde... Volim svoj grad, volim svoju zemlju, jednog dana 100%, ako me budu hteli. A šta se desi ako taj poziv dođe baš brzo, a ti si pod ugovorom sa drugim klubom? Pa ne, u tom smislu ne, ja jako poštujem te stvari. Ja sam naučen da svaki klub u kome radim je kuća, što se kaže, dom. I to stvarno tako se i osjećam. I takve ostavljam i odnose iza sebe. I to je vjerojatno kao i vi u vašem poslu. Tu gde radiš, stvarno je pošteno da radiš 100%. I da ne sediš na 2-3 stolice u isto vreme. Ja sam tek potpisao ugovor, 3 dana. I to je jedino o čemu sad mislim i razmišljam i stvarno sam motivisan, jedva čekam da odem tamo. Ja pogotovo ne želim našoj reprezentaciji neki neuspeh. Želim da osvoje ako mogu i da Pixi bude još 2-3-4 godine. Ima za mene vremena. Kažem, nije... Opet ono... Evo, sad smo došli na kraju, na početak razgovora. To što bude trebalo da bude, to će da bude. Pre ili kasnije. Ništa sa tim onda i da završimo. Meni je bilo, Lonče, daj samo Marko da se potpiše ovde, molim te, na našu šolju. Gde piše? Tu na plavo se negde. S koje strane? Ma tu, to da, sa spoljne strane. Meni je uvek fenomenalno kada ovako sedim i lepo mi je i naučim. Dakle, bukvalno sam naučio neke nove stvari i od tebe i zato puno ti hvala. I puno ti hvala jer znam da ne dolaziš svuda. Da. Dakle, znam kakvi su tvoji životni principi koje poštujem do neba. Na kraju krajeva imamo iste potpuno ovde i
zato nešto kažeš, ljudi smo i da se držimo ovako zajedno, valjda ćemo da pobedimo na kraju ono sve. Hoćemo, sigurno, da. Nema na čemu i hvala vama i kao što si rekao, evo, sad sam ovde kod vas pa odo i nema me, jedno 6 meseci, godinu dana sigurno nigde. Ajde, srećno i nemoj da mi se smrzneš tamo oni ruskoj zemlji. I dobrodošli ste naravno uvek na neku utakmicu ili uopšte ovako kad god vam pada na pamet. Hvala puno. Hvala. Tarica.